Otvorit ćemo neke teme o kojima se često priča, a možda malo zna. Bavit ćemo se i aktualnim dešavanjima kod nas, ali i u svetu. Ja sam Anja Grčić, a mi danas izdvajamo ove teme. Da li znamo kako klimatske promene utiču na naš svakodnevni život ili je to nešto o čemu uopšte ne razmišljamo? S jedne strane, svetski lideri u Glazgovu poručuju da je sad skoro otkucao ponoć za spas planete, sa druge strane, američki predsednik zadremao na toj temi. Da li je to prava slika? Jaki na rečima, suštinski nezainteresovani. Očekuju nas prolećne temperature. Novembar 2020. je bio najtopliji ikada ove godine, možda i novi rekord. Lekar prva žrtva Viber grupe na kojoj se savjetuje uzimanje ivermektina, udruženje smenjenog načelnika Kliničkog centra Niš najavljuje tužbe. Stručnjak za medicinsko pravo o tom slučaju baš kod nas. Glumac Toba Stefanović o spektaklu u pozorištu na Terazijama. Čuveni musical Flashdance uskoro pred publikom. Naša Danica je rešila da usreći jednog ribolovca. On svojim osmehom širi pozitivan stav. Pre naših tema, vesti iz Poljske. U ovoj zemlji su nadležni došli na neobičnu ideju kako bi povećali broj vakcinisanih. Pod parolom posetite najmilije i vakcinišite se. U Poljskoj su postavljeni punktovi za vakcinaciju pored groblja. Za praznih svih svetih, kod njih je običaj da se posećuju grobna mesta preminulih, pa su nadležni smatrali da će na ovaj način podstaći građane da se vakcinišu. Poljacima je za praznik omogućeno da u vozilima sa vakcinama prime prvu, drugu i booster dozu. Inače, groblja u Poljskoj su otvorena posle više od godinu dana, a njihovo zatvaranje je bio deo mera protiv koronavirusa. Naša prva tema ovih dana, jedna od najčešćih tema u medijima, su klimatske promene. Deluje nam da se to globalno zagrevanje dešava negde daleko od nas, jer nam je prva asocijacija topljenje glečera, izumiranje belih medveda, uništavanje Amazona, porast nivoa okeana. Međutim, zaboravljamo da su poplave, požari, suše i zagađenje takođe posledica baš tih promena. Naša planeta se u posljednjih 140 godina zagrejala za oko 1 stepen, što je izazvalo brojne promene u klimi. Ono na što naučnici upozoravaju jeste da nisu samo biljke i životinje ugrožene porastom temperature, već da klimatske promene utiču i na ljude. Smatra se da najčešće dolazi do širenja zaraznih bolesti ili do zdravstvenih komplikacija povezanih sa lošim kvalitetom vazduha. Ono što je možda najvažnije jeste da bi klimatske promene mogle postati jedan od glavnih pokretača budućih novih epidemija, a ono što je sigurno jeste da su doprinele trenutnoj. U 2020. godini, osim epidemije virusa, bili smo svedoci rekordne sezone uragana, požara i poplava širom sveta, a naučnici upozoravaju da bi u budućnosti sve veći broj ljudi mogao da izgubi život u ovim nepogodama. Rezervnu planetu, kao što znamo, nemamo, a sa ovom našom smo u ratu. To često čujemo od stručnjaka i ekoloških aktivista. Treba li time da se bavi svako od nas ili je to nešto o čemu razmišljaju samo krupni kapitalisti i državnici? To je tema o kojoj razgovaram sa Goranom Mihajlovićem, on je meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda, Jovanom Karaulić, ona je producentkinja i asistentkinja FDU fakulteta, i sa Milanom Stevančevićem, koji je autor heliocentrične prognoze. Javite nam i vi da li vas brinu klimatske promene. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Gorane, da objasnimo prvo razliku između vremenskih prilika i klime. Pa, dobar dan. Pre svega, svakako klima je nešto što je, da kažemo, srednje stanje atmosfere. U tom smislu potrebno je nekoliko decenija da pratite vreme i beležite vreme na jednom području da biste znali kakve su to klimatske karakteristike. Sa druge strane, vreme je, da kažemo, trenutno stanje i u tom smislu i vremenska prognoza, koja je ovako medijski najzastupljeniji deo meteorologije i svakodnevno je prisutna u medijima, se bavi, da kažemo, aktuelnim vremenom i prognozom vremena u narednih nekoliko dana ili u narednom periodu. Dakle, osnovna razlika je imate srednje stanje i aktuelno stanje. Kako vi gledate na temu globalnog zagrevanja? Ja sam skeptičan po tom pitanju. Zašto? Mislim da pojedini vremenski parametri ne ukazuju ni na kakvo zagrevanje. Nego?
To su vremenske promjene. Jednostavno, temperatura ide gore, dole, kao u jednoj sinusnoj funkciji. Znači, to nije klimatska promjena. Ne može temperatura da bude odraz klime. On je samo jedan od mnogih parametara koje čine klimu. A šta su drugi? Pa ima toliko mnogo. Naprimjer, jedan koji će vas možda zbuniti, promjena nagiba ose rotacije zemlje. Ili, na primjer, vazdušni pritisak, ili vetar, ili kiša, ili oblac, ili sve to mora da se promeni da bi se promenila klima. Ali nam kažu da nam se menjaju baš i vetar i kiše i sve su to stvari koje povezujemo sa klimatskim promenama, odnosno sa zagrevanjem. To je pogrešno gledanje. Ne može da se poveže sve to sa klimatskim promenama. Klimatske promjene su duge. One traju po 20, 30, 40 hiljada godina. A ove sada što se propagandom podgrevaju, one su brze. A brzih klimatskih promjena nema. A da li je činjenica da nam je planeta sve toplija i toplija? Ne. To je jedan stepen, plus da, ili minus, da, ne znači ništa. Gorane? Pa ja se ne bih složio sa ovim stavom, s obzirom da ono što postoji kao trend posljednjih 30-40 godina jeste porast temperature na globalnom nivou, posljednjih 110 godina tih 1,2 koji je već zabeležen. I naravno, kad pričamo o klimatskim promjenama i nekim dešavanjima u budućnosti za 20, 30, 50 mm-hmm. godina, to vama deluje tamo negde daleko. Jeste. Ali sa druge strane, jedan od, da kažemo, priznatih efekata globalnog zagrevanja jeste češća, intenzivnija pojava ekstremnih vremenskih prilika, situacija. To je ono što je svakodnevnica. Dakle, da češće imamo suše, češće imamo ekstremne padavine, u kratkom vremenu značajne padavine. I ako pogledate posljednjih 10, 15 godina, imate, da kažemo, gotovo svake godine neku varenu situaciju. U našoj zemlji jedine dve varene situacije koje su uvedene na teritoriji cele republike bile su upravo zbog vremena, to je sneg. 2012. pre svega to je bila prva, i 2014. poplave, imali smo i 2016. zbog poplava, tako da to je nešto što je prosto ono što nas dotiče. Što i mi možemo da razumemo. Jovana, da li, zašto nam je to toliko apstraktno u stvari? Potpuno je, kako kažem, živimo u vremenu u kome nije potpuno izvesno da govorimo o klimatskim promjenama, vrlo vratno govorimo o klimatskoj krizi koja je sve češće prisutna u javnom diskursu, i ono što je pretpostavka je da do skoro nismo umeli da mislimo ili osjećamo tu temu i da se nekako stvari u tom pogledu menjaju i da ta tema koja je do skoro bila apstraktna sada postaje vrlo... Znači nije više budućnost. Tako je, nije više budućnost, mi je trenutno živimo i skoro svakodnevno se suočavamo sa izazovima kojima nas izlaže nas izlažu klimatske promjene, tako da ta tema više nije u toj meri apstraktna, i kako ja dolazim iz pozicije nekoga ko se bavi kulturom i umjetnošću, nekako platforma za komunikaciju upravo te abstraktnosti teme. Jeste, vi koristite teme, u stvari tu platformu. Moguće je govoriti i kroz narativ i nekako upoznavati zajednicu sa onim što jesu, kako kažem, perspektive ili dobre ili loše. I koliko smo svesni? Pa u ovom trenutku se menja perspektiva i zelene transformacije iz perspektive polja kulture i umetnosti, ali i globalne zajednice su značajno drugačije u odnosu na pre recimo 10 godina kada se o tome mnogo manje govorilo i kada je naučna zajednica također bila usaglašena oko ovoga o čemu kolega Goran govori. A da li vi smatrate da postoji jedan razlog zašto treba da se bavimo ovom temom i da treba da nas brine budućnost planete? Ovom temom treba da se brinemo svi i Dobro. Da o tome razmišljamo. Ali to ne znači da očekujemo katastrofe. Analiza svih do sada padavina, nesreća i tako dalje, teških harikena i tako dalje, uopšte ne pokazuje ni jedan pojas da je nekada došlo do više padavine ili manje. Ovo sada što se priča da je povećavaju se poplave, to ne postoji. To u zapisima ne postoji. Ali nivo mora Nivo mora diže. Normalno da raste. Zašto? Ali on raste zato što sa sunca dolaze čestice sunčevog vetra
koje natapaju i okeane i kontinente. Svaki kontinent posle 1000 godina naraste 1 metar. Tako da vi kad krenete u dubinu zemlje, svaki 1000 godina imate 1 metar nov sloj. Prema tome, te priče su u stvari katastrofičarske priče onih koji ne mogu da u nauci bilo šta daju. Znači, iza njih ne ostaje ništa. Naprimjer, sad je bila skoro propaganda kako harikeni pojačavaju snagu. Nije tačno. Ove godine su čak smanjili. I broj harikena je smanjen. I snaga harikena je smanjena. Je li to tačno? Ja se ne bih složio, pre svega imate... Pa ne, ako postoje dokazi da se smanjio... Pa ne moramo se baviti smanjio. Harikenima, pogledajte našu teritoriju. Ako je od posljednjih 150 godina, 8 najtoplijih godina se desilo u 21. veku, ako ste za apsolutni maksimum temperature u 150 godina merenja imali 2007. dakle imate toplije vreme. Da li su to oscilacije, da li će za 50 ili 100 godina doći neki hladniji period, mi sad možemo, da kažemo, diskutovati sa druge strane i za ovoga što je osnova, da kažemo... Ali za ne postoji čvrsti dokaz, izvinite, da je pa ne, to da globalno postoji, zato što, zagrevanje se dešava. Svakako da postoji, recimo, samoj konferenciji u Glazgovu i ovom susretu G20 prethodio jedan izveštaj međuvladinog panela za klimatske promjene koji je naglasio značaj i važnost, da kažemo, akcije. Ono što je zanimljivo i treba istaći jeste da te akcije koje se predlažu i preduzimaju u našem vremenu imaće efekte tek za 10, 20, 30 godina. Nećete ništa postići ako sad zaustavite u potpunosti emisiju, nego efekte očekujete tek za 20, 30 godina i u tom smislu deluje to apstraktno, ovo s čemu smo razgovarali. Sa druge strane, svakako da postoje pojedinačni glasovi koji, da kažemo, oponiraju, ali negde većina i da kažemo, svetske naučne zajednice je saglasna sa ovom temom. Ja bi se složio da ima možda delom i politizacije ove teme s obzirom da... Pa da, u drugom segmentu ćemo da pričamo o glasbu. Ona ima baš posledice i po ekonomiju i po druge stvari. Tako da bude sve tu politika. Sve... Pa nije sve politika, ali politike ima svugde, negde manje, pa, negde to, više. To sam i htjela u svakom da slučaju, kažem, ali kažem, prosto vi sad da uzmete bilo koju naučnu temu, postoje sumnje i da kažemo alternativne teorije. Ono što je negde definitivno jasno i iza tog izveštaja je bilo 10.000 ljudi, dakle, koji su stali iza međuvladinog panela za klimatske promjene. Ali, recimo. Samo nešto, da kažem nešto. Politika je u svemu ušla u svaku poru naše delatnosti. Kada pričaju o nekom globalnom zagrevanju. Ja uvek kažem, nemojte da nam poturate slike poplava, nesreća, dajte nam matematiku. Oni nemaju matematiku. Njihova nauka je napisana pre 2500 godina. Oni ne znaju za elektromagnetnu silu. Oni ne znaju uopšte o dejstvu sunca na zemlju. Kako je dejstvo? Evo o čemu se radi. Važeća meteorologija njihova, dobro, kaže da sve počinje na zemlji i sve se završava na zemlji. A heliocentrična meteorologija, koja direktno matematički dokazuje, dobro, sve počinje na suncu, a sve se završava na zemlji. Na zemlji se ništa ne može pomeriti, ni da dune vetrić bez sunca. Dobro, i kakva je aktivnost sunca u poslednjih 100 godina? Je li ona smanjena, povećana? Ovako, aktivnost sunca se meri na 11 godina. Dobro. Znači, u prve godine imamo veoma malu aktivnost, kao sada, i sada imamo, tada imamo pandemije razne, jer sunce nas ne brani tada. Magnetno polje koje daje sunce da brani sunčev sistem ceo je veoma slabo i tada dolaze do ovih pandemija i svakakvih velikih, jakih udara, dolazi do jakih zemljotresa, dolazi do poplava. Ali to je na svaki 11 godina. Kada bi ovo što gospodin govori gledali po godinama, onda bi vidjeli da svake 10. godine se to javlja.
a ne neke pete, treće, četvrte ili godinu za godinu. Da se svake desete javlja šta? Svake desete godine se javljaju prirodne katastrofe, prirodne nesreće i tako dalje, koje su u skladu sa aktivnošću Sunca. Da li je smanjena aktivnost ili nije smanjena? Sada je aktivnost u porastu. Do 26. ovog meseca, dobro, prošlog, aktivnost Sunca je bila veoma slaba. I tada Sunce jeste tada, nije... Da li se tada hladite zemlja? Ne. Sunce uvek ima jednu istu snagu zagrevanja zemlje. Dobro. Ali pored toga ima i materijalni deo. Taj materijalni deo vrši vremenske promene na koje gospodin priča. Ali to su vremenske promene. Kad te materijalne promene prestanu, prestaju i ove vremenske nesreće i nepogode. Prema tome, korelacija između materijalnog značenja Sunca i prirodnih pojava je strahovita. U stvari, šta, o čemu možemo da diskutujemo? U nauci postoje samo dve sile. Samo dve sile. Gravitaciona i elektromagnetna. Sve što se dešava, dešava se pod dejstvom ovih dveju sila. Ako smo matematičari, a kažemo da se bavimo naukom, onda krenemo od te dve sile i dođemo do rezultata. Oni tu mogućnost nemaju. Oni idu, ružno je reći, rekla kazala, ali je činjenica. Ako neko kaže da će biti kroz mjesec dana da padne kiša, niko to ne može da ospori sa njihovom teorijom. A sa heliocentričnom meteorologijom može. Pa, mislim da ova diskusija nema... Prosto ovo meni zvuči kao priča o zemlji kao ravnoj ploči. Znači, vi možete da osporite zvaničnu nauku, ali ako iza toga stoji, da kažemo, meteorologija kao fizička nauka koja je bazična nauka fizike i matematike, prosto to je jedna alternativa. Ja sad ne vidim razloga za neku posebnu naučnu diskusiju. Pa ne, dobro, nego sam videla da negodujete, pa sam htjela da vam dam reč. Ako nemate šta da dodate, sve je okej, okay, ne morate. Zato što sam na neki način prozvan da mi kao, da kažemo, recimo Hidrometeorološki zavod kao institucija koja 150 godina meri, preko 100 godina prognozira vreme, preko 100 godina objavljuje tu prognozu od politike tamo početkom 20. veka, uživamo neko poverenje i ugled u društvu kao institucija, da kažemo, na bazi naših prognoza, upozorenja, naše društvo srpsko funkcioniše. Mislim, i ne samo to. Imamo priznate naučnike koji su bili priznati u svetu, akademik Janjić, akademik Mesinger, koji su, da kažemo, dobitnici nagrade, akademik Janjić, dobitnik nagrade Svetske meteorološke organizacije. Pa ja mislim da Milan nije uputio te kritike na račun, vas i Srbije, ne nego globalno. Kao, ne nas kao, ali meteorologa, nas, ja sam ne, to oni, tako. Oni kao rade, meteorološke nauke, ja, da, koja da ide jednim pravcem. Oni rade odlično svoj posao. Čak bolje mnogih evropskih agencija. Da. I tu nema pogovora. Ali šta, do tri dana rade. I tu se završava njihovo znanje. Završava se sve. Pa dobro, nije. Mi pričamo sa hidrometeorolozima i o mesečnim predviđanjima. Pričamo i o... Pa vi možda pričate i o stogodišnjim predviđanjima. Ja bih posetio da, na primjer, jedan od njihovih meteorologa, nije iz njihove ustanove, ali je meteorolog, on je predvideo da će London 70. godina, problem je što ja imam mnogo godina, znate, pa pamtim. On je 75. godine pravio Rusva kad je rekao da će 2000. godine London biti 6 metara pod vodom jer se topi lednik na polu. Pazite. Ili ovo što je rekao prejedno 10 godina. Da će Srbija nestati vinogradi, da će se gajiti samo na Zlatiboru usled globalnog zagrevanja.
Zamisli, to su sve njihovi... Dobro, Milan, ja moram da vam kažem da meni to globalno zagrevanje zvuči kao realan problem. Jovana... Da, ja sam htela da se samo uključim, iako dolazim iz polja društvenih nauka, dakle, meni se čini da je potpuno neupitna diskusija ili doprinos u kontekstu jednog, u jednom trenutku smo spomenuli i jedan stepen, to možda nije strašno kada merimo temperaturu našu lično, ali kada govorimo o temperaturi u kontekstu zagrevanja ili u temperaturi u kontekstu zagrevanja u budućnosti, meni se čini da je taj problem neupitan i da je pred nama. Uostalom, i konvencije i sporazumi koji su, kako kažem, priznati i na snazi upravo govore o tome na koji način treba da utičemo kao pojedinci, kao zajednice i kao svako pojedinačno polje u kontekstu smanjenja emisije upravo zbog smanjenja mogućnosti porasta temperature. Dakle, to je ono o čemu... I neupitno je, čini mi se, da li ti gasovi u stvari doprinose da mi lošije živimo. Ne samo, mislim da bi to trebalo dodati, ne samo u kontekstu emisija. Ono što jeste potvrda da se mi skoro na svakodnevnom nivou suočavamo sa novim vestima koji govore o klimatskoj krizi u kontekstu katastrofa širom planete. A sa druge strane imamo i situaciju sa kojom se suočavamo u budućnosti, vjerojatno još mnogo više, odnosi se na klimatske migracije, biodiverzitet i tako dalje, stvari koje će zapravo uticati na ono kako će izgledati budućnost u kojoj ćemo živjeti. Sa vodom, sa hranom, problemi. Tako je, i da mi zapravo živimo u trenutku kada bi trebalo da donesemo jedan zajednički društveni dogovor oko toga kako želimo da ta budućnost izgleda. Dakle, mi sada možemo da diskutujemo o svim ovim temama, ali se zapravo nalazimo u jednom trenutku kada klimatske promjene jesu neupitna činjenica. I pretpostavljam da je i za vas neupitno da li trebamo da se bavimo našom planetom. Treba da se bavimo. Ali sa ekološkog stanovišta, a ne klimatskog, razlika je ogromna. Pa dobro, ali ako se bavimo sa ekološkog, klima će biti bolja. Neće ni bolja ni lošija. Ista će biti. Propaganda je učinila toga da vidim, eto, intelektualci veruju u ono što su neki političari zacrtali. Ali ti političari imaju neku iza sebe neki parametar. Sad ćemo da pričamo o tim političarima, da vidimo prva naša tema. Vas 27% je reklo da ih ne zabrinjavaju klimatske promjene, a 73% naših gledalaca da o tome razmišlja. To ipak, mislim da je to dobro. Mislim da je dobro da nam se budi svest o tome. To je upravo ono što sam pomenula na početku, da se taj diskurs nekako u javnosti menja i da dolazi do šire zajednice u kontekstu promišljanja ove teme. Da. Možda nama u svakodnevnom životu nedostaje ekološka osvešćenost, ali znamo ko sigurno brine, svetski moćnici ili samo deluje da brinu. Naša planeta je u lošem stanju i to je ravno samoubistvu. Prošle godine je rekao generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres. Sat je otkucao minut do ponoći, moramo hitno da delujemo. Ove godine upozorava britanski premijer na samitu u Glazgu. Mnogi se nadaju da je vreme reči sada postalo vreme za akciju, rekla je britanska kraljica Elizabeta II. U videoporuci kojom je poželjela dobrodošlicu učesnicima klimatskog samita. U narednim danima svet ima priliku da se pridruži zajedničkom cilju stvaranja sigurnije, stabilnije budućnosti za naše ljude i za planetu od koje zavisimo. Niko od nas ne potcenjuje izazove koji su pred nama, ali istorija je pokazala da kada se nacije udruže u zajedničkom cilju, uvek ima mesta za nadu. There is always room for hope. Klimatski aktivisti držali su plakate sa natpisima "Gledamo vas" i "Ne postoji planeta B". Oni nastoje da izvrše pritisak kako bi dobili ozbiljna obećanja za akciju protiv klimatskih promjena. Neuspeh u rešavanju klimatskih promjena neki su poredili sa smrtnom presudom. It's time to say Vreme je da kažemo dosta. Dosta je brutalizacije biodiverziteta, dosta je bilo ubijanje ugljenikom, dosta je bilo teretiranja prirode kao toaleta, dosta je bilo paljenje i bušenje i rudarenja dublje,
kopamo sobstvene grobove. We are digging our own graves. And the longer we fail to act. Što duže postoji odsustvo reakcije, to je gore i cena je veća kada nas katastrofa na kraju primora da delujemo jer je čovečanstvo odavno preskočilo sat klimatskih promjena. Jedan minut je do ponoći na tom satu sudnjeg dana i moramo da reagujemo odmah. Ako mi danas ne počnemo ozbiljno da se bavimo klimatskim promjenama, sutra će biti kasno da naša deca to učine. Govorilo se i o konkretnim merama koje je potrebno preduzeti da bi se pokrenula takozvana inicijativa Velikog zelenog zida u Africi. Veliki zeleni zid pokazuje kako klimatske akcije kombinuju lokalnu i globalnu akciju. To je inicijativa koja treba da nas sve podstakne da ovo bude uspeh COP26. Naravno da je vanredna klimatska situacija, ali to je i borba protiv siromaštva i terorizma koja gubi na efikasnosti ukoliko se ne bavimo klimatskom krizom. Danas, posljednjeg dana samita, očekuje se da više od 50 šefova država i vlada predstavi svoju viziju borbe protiv klimatskih promjena. Od sumornih poruka moćnika koji smo čuli, čovečanstvo sebi kopa grob, sudnji dan je blizu i čeka nas smrtna presuda, do dogovora koji ostaju samo na papiru. I dalje su tu moji gosti iz prethodne teme. A vi nam recite kako vi vidite uticaj tih snažnih poruka svetskih moćnika. Javite nam da li očekujete konkretne dogovore u Glazgovu. Da li je sve ostaje na papiru ili... postoji strategija. Zapravo postoji prostor da se ta cela tema problematizuje ili smešta u kontekst određenih dilema iz perspektive politika ili politike. Međutim, to jeste platforma za unapređenje ove teme i na nivou politika i na nivou interresorne saradnje u lokalnim zajednicama, dakle kada se predstavnici vrate u svoje sredine. Ali čini se da se godinama priča. Međutim, i dešavaju se nekakvi pomaci, pa se čak i dešavaju i u našem kontekstu pomeraj na tu temu. Dakle, oni su spori, tromi i zahtevaju mnogo bržu reakciju jer smo mi u ovom trenutku izloženi svemu o čemu sada govorimo ili tim sumornim scenarijima koji su mogući. Jedan od glasova je Sir David Attenborough je juče rekao da ako smo mi kao pojedinci bili u stanju da doprinesemo takvoj vrsti destrukcije zemlje i životne sredine, zamislite koju bi snagu mogli da imamo kada bi se udružili i pokušali da taj problem rešimo. Ja mislim da je upravo to tema, dakle sa jedne strane platforma kroz perspektivu politika i politike, ali sa druge strane iz perspektive zajednice koja bi trebalo na tu temu da utiče. Dakle, ja sam parafrazirala izjavu. Da. Milane, ne znam da li ste videli, BBC je objavio procurela dokumenta u kojima najveći potrošači fosilnih goriva, Saudijska Arabija, Japan i Australija, pred sami traže od Ujedinjenih nacija da u izveštaju prikažu kako je potreba za prestankom korišćenja tih istih u stvari manja nego što zapravo jeste. Je li to ta politika o kojoj vi pričate? Ovaj summit je tipično negativna politika što se tiče klimatskih promjena. Recite, tu se jasno vidi separacija. Razvijene zemlje imaju jedan stav, a ovi nerazvijeni drugi stav. Razvijene zemlje shvatile su da atomske centrale na njihovoj teritoriju predstavljaju veliki faktor rizika i odlučile su da ih presele u manje razvijene zemlje. Međutim, manje razvijene zemlje neće da prihvate to. Ne samo zbog toga što je to faktor rizika, jer za vreme rata to je atomska bomba možda bude, a ne atomska centrala. Jednostavno pokušavaju da nateraju male zemlje da prihvate njihov doprinos finansijski da kod njih se digne atomska centrala. A zašto? Zato što kamatu će otplaćivati tako čistom energijom prema razvijenim zemljama. A utrošeni elementi, utrošeno gorivo moraju da storiraju u svojoj zemlji. Znači, oni storiranjem
potrošenog materijala u stvari uništavaju deo svoje teritorije, gde ne, bespovratno nema dobijanje energije, električne energije iz atomskih centrale, najprljaviji posao. Pa dobro, ali nisu samo atomske centrale tema. Što se tiče centrala, vetrocentrala i vetar, to je isuviše mali kapacitet da bi uopšte mogao da bude zamena. Dobro, a šta je sa fosilnim gorivima? Fosilna goriva zaista izbacuju CO2, ali CO2 nije gas sa efektom staklene bašte na koji svi tvrde. Nego? Nije uzročnik uopšte povećanju grejanja. Svaki matematičar koji zna šta je električna konstanta, vama lako dokazuje da CO2 ima svojstvo praznog vakuma i nema efekta staklene bašte. Dobro, Milane, vi nam to objašnjavate, sad ceo svet nam govori jednu stvar, tačno. A vi kažete da matematički možemo... A ja kažem, gospodo, nemojte da me plašite sa slikama, nego mi matematiku dajte. Ja sam dao matematiku kad ovo tvrdim. Pre 10 godina sam izveo kompletno. I zašto to nije negde usvojeno? Mislite da može da se to usvoji negde? Pa ne znam. Ako pa ne je možete, tačno, ne nadala možete sad da kažete da globalno zagrevanje ne postoji. Odmah vas skinu i sa svih stručnih časopisa i sa interneta. Pa dobro, s kojim ciljem onda to pričaju da globalno zagrevanje postoji? Pa zato da bi naterale male zemlje da prihvate, da instaliraju atomske centrale, da oni dobijaju čistu energiju, a ono što je prljavo ostane kod nas. To je teza o zlim velikim i o malim nemoćnim. Nije, to je normalno, to možete da pogledate sada. Jednostavno, atomske centrale, svi gase na zapadu atomske centrale. A zašto ih ona nama nude ako oni gase? Pa kome ih nude? Pa nude da bi mi imali energiju koju nemamo. Žele da nam zatvore termocentrale. A izmislili su da je CO2 gas emite u staklene bašte. Pa znam, ali zar nam ne nameću da trebamo da koristimo obnovljive izvore energije? Ma sve je to lepo obnovljive, ali kapacitet kod obnovljivih jedino može da se govori o atomskim centralama. Vetrogeneratori, to je isto više slaba vajda. Ali imamo skandinavske zemlje koje dokazuju baš da može. Pazite, na nekim mestima gde duva zaista vetar, to je moguće. Ali gledajmo u globalu. U globalu je malo. A kod nas mi imamo malo košave i to 3 dana duva, 5 dana ne duva i tako dalje. I završili smo s vetrom. Znači, mi vetrogeneratore ne možemo da postavljamo. Nemamo, i ako ih postavljamo, jednostavno neisplativi su. Mi imamo hidropotencijal i to moramo da se bacimo. Mi smo iskoristili samo 48% hidropotencijala Srbije, a 52% ne otiče voda iz Srbije, otiče najčistija električna struja koja se može dobiti u univerzumu. Gorane, da vas pitam, da li vi vidite neke pomake? Da li je Glasgow samo jedna od konferencija koja se dešava gde veliki moćnici kažu da je kucnuo zadnji čas, a da u stvari su ti pomaci jako mali? Ili ih nema? Ono što mogu da primetim jeste da ima malo bombastičnijih najava i to je možda svojstveno, da kažemo, engleskoj kulturi i američkoj u smislu minut do 12, zadnji je čas, učinimo nešto. Ove da li veruju? Da li ljudi veruju pa, tim porukama? Ove poruke ja bar doživljavam kao nešto što treba da podigne svest i probudi. Naravno da se ništa sutra i preko sutra neće desiti i možemo... Pa dobro, zato što je to nemoguće, je li tako? Nemoguće i ne možemo, kada govorimo o celoj ovoj priči, dakle, postoji nešto što se zove održivi razvoj. Dakle, ne možete vi sad da ugasite termoelektranu pa da razmišljate kako ćete dalje. I svi planovi koji se donose, donose se do 2040. 50. 60. Dakle, pa ali bili su se, i neki do 20. Bili su i neki do 20. Naravno. Jesu se desili. U ovoj priči, dakle, uvek ima, naravno, malo i politike i ovi sporazumi, koliko god da su obavezujući, negde ipak ostavljaju zemljama, pošto nemate mehanizam da prosto obezbedite izvršavanje preuzetih obaveza.
No, ono što ja vidim kao dobru stvar jeste pre svega da se na tako visokom nivou razgovara o tome, da je to tema koja zaokuplja ceo svet. Doprinosi različitih zemalja emisiji CO2 su, da kažemo, različiti. Ovaj summit koji je održan pre Glazgova u Rimu je okupio 80% emitera CO2. Dakle, tih G20 koji je održan u Rimu su, da kažemo, najkrupniji igrači kada je reč o emitovanju ugljen dioksida. Sa druge strane, koliko sam ispratio vesti, već je postignut dogovor, recimo, o zaštiti šuma i to je nešto što je pozitivno, što je, da kažemo, jedna mera koja ne zahteva nikakvo veliko ulaganje i tako dalje, a svakako doprinosi. Daily Mail je juče, engleske novine su imale naslov vezano za ovu konferenciju u Glazgovu, gde su stavili, kako da citiram, lideri licimeri koji su predvođeni milijarderom Jeffom Bezosom u Glazgovu stigli sa više od 400 privatnih aviona. Da. I da li je to stvarno malo suludo da dolazite privatnim avionima koji znamo da rade to sve protiv čega se vi deklarativno borite i dolazite na tu konferenciju? Definitivno je to kontradiktorna poruka. Dakle, to je jedna od velikih diskusija. Evo, opet ću se vratiti na polje iz koga ja dolazim. Kako se sada u kontekstu umetničkih praksi prosto dešavaju mobilnosti i na koji način se može doprineti upravo ovoj temi? I onda ako imamo jedan događaj koji bi trebalo da na najvišem nivou da komunicira poruke iz te oblasti, su te situacije potpuno, kako kažem, pa u najmanju ruku neprimerene. A jel imamo prave primere tih poznatih ličnosti koje stvarno žive tako kako pričaju? Iz ovog polja iz kog ja dolazim definitivno imam ambasadore koji su vrlo aktivni kao aktivisti, a hollywoodske su zvezde ili su u kontekstu pozorišta veoma poznati, dakle ne na regionalnom planu, nego na globalnom planu. I oni ne bi koristili privatni avion. Oni, kako kažem, vrlo verovatno žive kroz filozofiju o kojoj pričaju. Leonardo DiCaprio mi je neka prva zvezda koja mi pada. I puno njih koji se vrlo aktivno na terenu bore iz perspektive aktivista, ne samo umetnika. I mislim da on pravi fabriku za proizvodnju veštačkog mesa. Jeste, dakle oni imaju različite paralelne projekte koji su potpuno van umetničkih polja, gde zapravo doprinose, kao kažem, i u praksi i na terenu, ali i u kontekstu aktiviranja zajednice. Tako da ima svetlih primjera. Milane, kako vama izgledaju ekološki pokreti koji su trenutno, čini mi se, globalno veoma aktuelni? Da li vam izgledaju kao marketing, kao politika ili kao realan... To je realno. To je i normalno, realno i potrebno i poželjno. Ali to nemojte mešati sa klimatskim promjenama. Pa dobro, ja ne mešam, ja vas pitam za ekološke pokrete, a neko gore ih je povezao i sa klimatskim promjenama, tako da u tom smislu smatrate da treba da se pojavljaju. Svi o tome treba da vodimo računa. Dovoljno vidjeti, na primjer, plastiku u rekama, pa shvatiti koliko je to greh. Pa dobro, greh, ali je isto i dugoročno šteta za našu planetu. Posledica, da. Pa znate kako, sve što je suprotno prirodi je greh i na dugoročne i na kratkoročne te vremenske intervale. Da li vama, kako vama izgledaju ti ekološki pokreti trenutno? Pa svakako jesu potrebni, svakako je to jedan, da kažemo, deo javnosti koji takođe utiče na podizanje svesti, na značaj temi i na određen način vrši, da kažemo, pritisak i na donosioce odluka da malo promislenije i bolje razmisle o svemu. Sa druge strane, ovo što smo videli, kada imate nesklad između onoga što govorite i onoga što radite, uvek ste u problemu da vam se, da kažem, ne veruje. Tako da... Jeste, to je tema koja nije samo ova. Da kažemo, i lideri i promoteri ovih ideja negde i na praktičnom primjeru to pokažu. Imate primere, da kažem, što se tiče konkretno meteorologije, zvaničnika Svetske meteorološke organizacije koji biciklom dolaze na posao upravo ne zato što je to marketing ili hir, nego zato što veruju u ideju da će time... A koji su to druge stvari koje mi možemo da uradimo kao pojedinci? Pa pre svega
Ja bih se vratio na ono da 80% toga čini ovih G20, tako da je to mnogo ključni doprinos. Pa ono možda što su nam zato i teme abstraktne, zato što mi kao pojedinci suštinski ne možemo da utičemo uopšte. Evo, da razdvajamo đubre, da ne znam, ne bacamo po ulici, to su sve neke sitne stvari, a da promenimo izolaciju na stanovima. Možda vašom aktivnošću taj globalni porast neće biti smanjen ni za jedan milioniti deo u tom smislu, da kažemo, doprinosa, ali ako vas ima milion, onda će se nešto desiti. Ako vi trošite manje energije, ako imate bolju izolaciju na kući, ako, da kažemo... Pa da, ali smo samo kap u moru. Pa 1000 kapi je ipak nešto. Ja i dalje mislim da je ta vrsta udruživanja u jednoj konkretnoj ideji ono što može da nas, kao kažem, usmiri u tom pravcu o kome sada razgovaramo. Dakle, mi je ogroman je pritisak na pojedincu. Dakle, šta mi kao pojedinci možemo da uradimo? Ali meni se čini da svako u svom polju delovanja, pa kao ako menjamo filozofije iz perspektive medija, iz perspektive svakog polja u kome zapravo funkcionišemo, da neke promene mogu da budu sistemske. Evo konkretno, kroz projekat u kome trenutno delujem, Green Art Inkubator, dakle, mi se bavimo osnaživanjem institucije i organizacije u kontekstu veština i alata u smeru promjena zelenih filozofija unutar organizacije. To bi konkretno ili pojednostavljeno značilo da se ceo proces proizvodnje posmatra iz perspektive zelenih agendi. Sad ja ću opet pojednostaviti kroz ponovnu upotrebu materijala, infrastrukturu i tako dalje. Dakle, meni se čini da, ok, naš pojedinačni doprinos je jedna dimenzija toga, ali da svako u svojoj disciplini u kojoj deluje, ukoliko se menjaju baš to filozofije rada i filozofije pristupa onoga u čemu učestvujemo, zapravo možemo i da promenimo ukupnu paradigmu. I kada se ona bude promenila, čitav način promišljanja ove teme će biti takav da će nam biti malo nezgodno da sad svako dolazi svojim automobilom na posao, nego ćemo se nekako grupisati pa dolaziti sa manjim brojem i tako puta sve. Tako da je to ono što... Da pametno kupujemo. Tako, i da zapravo pametno i racionalno pristupamo ovoj temi kada govorimo o emisijama i kada govorimo uopšte o zelenim potencijalnim transformacijama. Da li vi svojoj deci, unucima, mlađima na kojima svet ostaje dajete savete vezano za očuvanje planete? Pa sigurno, ali da vas samo podsjetim, 50. godina prošlog veka svi smo mi imali metlu u rukama i čistili ulicu ispred svoje kuće. Svi. Dobro. Ne znam. Znači, niko nije, nisam bila tu. Niko nije, kako bih ja rekao, ostavljao đubre drugome. Sve je to bilo veoma čisto, iako je tada bilo mnogo prašina usled ruševine i tako dalje. Prema tome, svako može i svojim vaspitanjem da utiče na decu da se prihvate ekoloških principa. Jel mogu da se nadovežem? Dakle, opet i u polju iz koga ja dolazim, dakle, postoji snažna želja za učestvovanje o kome sada govorimo, ali zapravo nemamo jasnu ideju kako to treba da uradimo. Jeste, ja mislim da je to tema. I da je to jedna od stvari koja je vrlo važna za komunikaciju. Kako mi sad svako od nas može da doprinese tome? Tako je, pa to sam i pitala. I da unutar, evo, kažem, iz organizacionog konteksta posmatrano, unutar organizacije, ukoliko postoje priručnici ili ukoliko postoje na neki način smernice, onda će nam biti lakše da i sami doprinosimo tom rešenju. Znači svako unutar svoje neke, recite. Ako se slažete, strategije i politike su na početku tog procesa da bi se došlo do tih malih pojedinačnih akcionih planova i za pojedince i za malu zajednicu. U tom smislu, makoliko deluju apstraktno i da kažemo prazna priča da li će biti ili neće biti, jeste važno da postoji jedan strateški okvir, da postoji jedna politika, vizija, pa da se onda... Pa onda da se to spušta. Da vidimo šta ste vi rekli. Vas 98% ne očekuje konkretan dogovor, a 2% je reklo da će biti nekih pomaka u Glazgovu. Šta kažete? Nema poverenja. Nema poverenja, dosta depresivno zvuči, ali ipak nekako bih se ja i zadržala u kontekstu neke optimistične perspektive i nekog boljeg promišljenja budućnosti. Dok je u Glazgovu klimatski spektakl, kod nas oduševljenje zbog novembarskog proleća.
Ne bih trebalo da nas začudi sneg u novembru, ali je to sve ređi slučaj. Postalo je uobičajeno da su novembarske temperature i do 20 stepeni. Prošle godine novembar je bio najtopliji na planeti do sada. Na globalnom nivou temperature su bile 0,8 stepeni Celzijusa toplije od proseka, i to u velikom delu Severne Evrope, Sibira i Severnog ledenog okeana. Vrlo je moguće da nas i ove godine očekuje slična situacija. Novembar 2021. već je počeo sa temperaturama većim od prosečnih za ovo doba godine, a takvo vreme sigurno će se zadržati i tokom prve polovine meseca. Ono što je neverovatno jeste najava da će u četvrtak biti i do 25 stepeni, što je prosečna temperatura za jun, s obzirom da je za početak novembra uobičajeno do 15 stepeni Celzijusa. Možda se i radujemo zbog prijatnih temperatura, ali nismo sigurni da je to baš normalno za ovo doba godine. Pošaljite nam i vi da li vam prija proleće u novembru, a da pitam prvo Gorana da li je stvarno proleće u novembru. Pa dobro, ne možemo reći proleće u novembru, zna se kad je proleće i uopšte... Pa dobro, ali temperature je od 20 stepeni. Meni negde lično uvek zasmeta to normalno ili nenormalno, u prirodi je sve prirodno i u tom smislu možemo samo govoriti da li je izvan onih prosječnih, višegodišnjih, srednjih vrednosti i ovo jesu ovaj početak novembra, da kažemo, obeležava temperatura i ovaj četvrtak koji je najavljen, to je značajno iznad prosječnih vrednosti za ovo doba godine, no posle toplog četvrtka i kiše koja nas... Evo vidite da nam predviđaju i više od tri dana. Očekuje u popodnevnim večernjim satima, s tim da bi bilo u četvrtak popodne uveče, noć ka petku, bilo bi i 20 do 40 mm, što je, da kažemo, onako dobra kiša, pre svega zapad, Srem, Posavina, taj deo Srbije. I onda? Imaćemo do polovine novembra negde, da kažemo, temperature u granicama proseka. Dakle, maksimalno bi bila između 11-12 i 14-15 stepeni, što je i dalje prijatno. A kada ste pomenuli sneg, srednji datum snega jeste krajem novembra i u tom smislu nije ništa neuobičajeno da imamo sneg. Hoće se desiti i sada? Ili ne znamo još uvek? Da se mi, da kažemo, u ovim detaljnim prognozama držimo 7 do 10 dana, u narednih 7 do 10 nećemo imati, ali nećemo imati u Beogradu, ali na planinama smo već imali sneg, tako da... Milane, kako vama izgleda ovo vreme u novembru? Normalno? To je normalna varijacija temperature koja nema nikakvog uticaja na klimatske promene. Jednostavno, sunce je tako postavilo energije koje dolaze... Odlučilo je sunce tako? Pa radi se o tome što važeća meteorologija ne poznaje sunce. Ona nema u svojoj nauci da kaže sunce, ima matematičke, pa kaže sunce ima to, pa da. Oni samo imaju osunčavanje i ništa više. Zašto nemate sunce? U kom smislu nemamo? Ne znam. Pre svega merimo... Ne znam. Dakle, preko 100 godina merimo trajanje sunčevog zračenja, merimo intenzitet sunčevog zračenja, difuznog, ukupnog, tako da... Ma ne, merite samo jedna onaj... A što se tiče podataka sa sunca, koliko dugo imate podatke sa sunca? Imate zadnjih 20 godine. Ima toliko parametara koje treba meriti. Kolika je, na primjer, gustina čestice između nas i Zemlje? Jer te čestice služe za amortizaciju. A šta nam znači to? Kad bi znali taj podatak, šta bi nam to reklo? Ako je gustina čestice velika, onda erupcije koje se dogodaju na suncu guše se sve do zemlje i do zemlje dolaze u jednom normalnom obliku. Kada je prostor između sunca i zemlje prazan, nema erupcija, onda najmanja erupcija udara i bije po zemlji da se zemlja vrti kao kolski točak na istrošenoj osovini. Baš tako, ovako se vibrira. Ali to oni ne znaju. Ne ovog gospodina, nego njihova teorija. Ali šta nam znači to da se okrećemo kao točak? Kako osjećamo mi? Evo ovako, ovaj zemljotres što je bio dole na Kipru. Dobro. Lepo se vidi kako dolazi energija. To se sad prati sa satelitima, elektromagnetnim metodama. Prati se strujno polje koje nosi električnu struju. Kako udara u krit i kako krit javlja se zemljotres. Znači, vidi se sve to sada.
Jednostavno rečeno, čestice sunčevog vetra određuju vreme na planeti Zemlje. Čestice. To je seizmologija, to nije vreme. To je sad zemljotres. Sad ste povezali i sunčev vetar ja i meteorologiju i seizmologiju. Ne govorim o dobro, ali šta nam govore čestice sunca, gustina čestica sunca u odnosu na moj svakodnevni život? Ako su gušće, jel mi toplije, jel mi hladnije, šta mi to govori? Zavisi kakva energija dolazi. Ako dolazi protonska, onda hladnije. Ako dolazi elektronska, onda toplije. Prema tome, nije to isto tako. Pa dobro, zato vas i pitam, ne znam. Ako može pravo pitanje, kako povezati tu erupciju na suncu i to da li ćete vi pokazati ili nećete. Tako da. Poklanjam vam da pogledate kako izgleda jedna heliocentrična meteorologija. Kako se u stvari to može predvideti? Jer sada mi vidimo. Hvala. Mi ne moramo da... Pokažemo knjigu. Mi vidimo energije sada koje dolaze sa sunca. Mi vidimo sunce, ali ne očima. Očima se to ništa ne vidi, nego elektromagnetno. Evo, pročitaću tu knjigu i onda ću da vidim da li mi je nešto jasnije ovo o čemu smo pričali danas. Sve što vam ne bude jasno, dajte mi samo vaš e-mail, dobijat ćete svake nedelje izveštaj. Dobit ćete od moje urednice kad budete izlazili iz studija, pošto sada ne mogu da vam dam dok smo u programu. Jovana, da vas pitam još za kraj. Zima za nas u gradovima znači i zagađenje. Pre neki dan smo imali najlošiji vazduh. Da li je to nešto o čemu mi kao pojedinci treba da razmišljamo, možemo da promenimo? Definitivno možemo da promenimo, pa makar udruživanjem u kontekstu izvršenja blagog pritiska na one koji su zapravo donosioci odluka. Sada smo spomenuli nekakve strategije i planove akcija. Mi zapravo živimo u vremenu kada se o tome na nivou onoga što se zovu politike ili politika govori malo ili kroz određene demagogije, ali iz perspektive posmatranja pojedinca, nama je potpuno jasno da se događa nešto što jeste zagađenje vazduha i da su neophodne mere koje bi to trebalo da spreče. Dakle, ukoliko do toga ne dođe u neko skorije vreme, mi ćemo imati sve značajniju i obimniju posledicu. I to je prosto jedna stvar sa kojom bi trebalo da se suočavaju. I da budemo svesni toga. Da se suočavaju oni koji o tome, koji na to zapravo mogu da utiču. Da, čini mi se da sad... A tu postoji određena rezerva u rešavanju krupnijeg dela tog problema i pritisak se nekako ponovo stavlja na pojedinca, individualno ložište i tako dalje. Postoje mere i mogućnosti koje zapravo mogu da utiču na krupnije rešavanje problema. Pa da li, ali mislim da je čak i predsednik danas u Glazgovu je rekao... Sad ću da probam da nađem. Borba protiv klimatskih promjena, borba za zdraviju životnu sredinu je borba za budućnost, borba za generaciju mladih koji ne žele i nemaju vremena da čekaju. Neće biti lako jer ta borba zahteva mnogo novca i posvećenog rada, ali nemamo prava na neuspeh. Upravo to je tema koja je jako važna u kontekstu klimatskih promjena, odnosi se na međugeneracijsku nepravdu. Dakle, sve ovo što se sada događa i što proizvodimo mi kao iz konteksta odraslih ostaje zapravo kao problem našoj deci i unucima, generacijama koje dolaze. I utoliko to zaista jeste tema koja se njih najviše tiče. I ako posmatrate to iz perspektive opet ekopokreta, mladi su vrlo aktivni, možda ne u našoj sredini u toj meri, ali na evropskom i širem planu veoma aktivni u komunikaciji potrebe da oni koji donose odluke donesu stvarno odluke koje su u njihovom interesu. Da vidimo kako ste vi glasali. 64% vas je odgovorilo da uživa u ovim visokim temperaturama za ovaj period godine, ja isto, a vas 36% kaže da im ne prija. Verovatno su to oni koji vole zimsku idilu koja će se sigurno desiti. U nastavku sa vremenskih prilika prelazimo na društvene, možda neprilike. Smenjeni načelnik odeljenja za kardiologiju na Niškoj klinici za pedijatriju, dr. Bojko Bjelaković, za našu televiziju poručuje da još uvijek nije dobio zvaničan dokument o smeni i da je žrtva pritiska javnosti, ali da i dalje ima isti stav prema leku i vermektinu.
Prilično sam zatečen celom situacijom i još uvek nemam neko racionalno objašnjenje za ovakav sled događaja. Malo sam, moram da priznam, i umoran od izrazito agresivne i negativne medijske kampanje sa ciljem moje lične i profesionalne diskreditacije, a koja mislim nije dobra kako za mene, tako i za one koji su je pokrenuli. Verujem da su umorni i pod jednakim medijskim pritiskom i moji pretpostavljeni i da svi jednako čekamo da ovaj strašan medijski pritisak što pre prestane kako bi se vratili svojim uobičajenim aktivnostima. Lično, i dalje imam afirmativni stav prema leku Ivermectin, ali se kao i uvek ograđujem da to nije zvaničan stav ustanova u kojima radim. Dobio sam informaciju da sam smenjen sa funkcije načelnika odeljenja, ali još ne i rešenje. To bi u najkraćem bio neki moj komentar na ovaj za mene i moju porodicu prilično mučan i iscrpljujući događaj. Zamolio bih vas da i narednih dana razumete moju potrebu za više privatnosti i malo predaha od svega. Hvala još jednom na interesovanju i prilici koju ste mi pružili da iznesem i svoje viđenje ovog događaja. Lekari i roditelji za nauku, udruženje koje stoji iza pomenute Viber grupe, zbog pritiska je promenilo naziv grupe u kućno lečenje COVID-a. Poručuju da je preko 300 lekara u toj grupi i da se oni medijski satanizuju. Advokat tog udruženja Ivo Strujić najavljuje tužbe i druge pravne korake. On je sa nama danas na vezi. Ivo, dobar dan, hvala vam što govorite za K1 televiziju. Dobar dan, hvala vam na uključenju. Koga ćete tužiti i po kom osnovu? Pa ovako, dakle, mi smo iznenađeni ovakvim stavom, odnosno odlukom, koliko smo čuli, dakle, protiv profesora Bojka Bjelakovića, obzirom da se radi o jednom od najboljih srpskih pedijatara. Kao što smo čuli, dakle, on je izgleda smenjen sa mesta načelnika pedijatrije u kliničkom internom kliničkom centru, dakle, u Nišu. Obzirom da se radi o profesoru na fakultetu i obzirom da se radi o takvom vrstnom stručnjaku koji je, dakle, priznat kako u zemlji, tako i u inostranstvu, smatramo da je način na koji se, kako čujemo, dakle, protiv njega pokrenuo neki postupak i... Jeste videli neki dokument? Da li je on dobio neki dokument? Mi nismo videli dokument, koliko je meni poznato, ni profesor nije, dakle, dobio nikakav dokument, što i još na jedan način čudi takav postupak, obzirom da su to ozbiljne stvari o kojima se mora, dakle, na pravni način, dakle, rešavati. Tako da prosto za sada nemamo nikakve informacije i ono što budemo dobili, taj dokument ako uopšte postoji kao takav, mi ćemo se protiv njega boriti i apsolutno, dakle, pokrenuti sve moguće postupke da takav dokument kao irelevantan i neosnovan, neutemeljen oborimo. Ukoliko u tom dokumentu stoji da je doktor o kom je reč davao lek Ivermectin pacijentima, da li je to osnov da dođe do ovog postupka do kog je došlo? Znate kako, dakle, svaki postupak, pa i ovaj postupak, eventualno neki disciplinski, kako bi ga nazvali tako, mora da bude potkrepljen određenim dokazima strane koja tvrdi nešto. Tako da, ja mislim da svaki postupak, ukoliko se radi o ovakvom postupku protiv profesora, mora biti, dakle, zasnovan na činjenicama, jasnim, nedvosmislenim činjenicama i samo kao takav postupak može biti pravno relevantan. Mi smatramo, dakle, da to je više upotrebljeno za diskreditaciju samog profesora, kao i diskreditaciju udruženja lekara i roditelja za nauku i etiku. Kao što smo svedoci, dakle, na svim medijima se vrši diskreditacija, dakle, tog udruženja. A šta je u pitanju? Dakle, u pitanju je, dakle, diskreditacija drugačijeg stava od zvaničnog stava koji nam se propagira, dakle, svakodnevno. Da li Ivo mislite da je razlog diskreditacije tog udruženja i lekara, kojih ima oko 300, koliko sam razumela, u tom udruženju, činjenica da savetuju da se daje lek koji nije namenjen za ljudsku upotrebu? To, da li pojedini lekari savjetuju, dakle, to što ste vi rekli, dakle, mora da se utvrdi u postupku. Dakle, to ja ne mogu da govorim o tome. S druge strane, to je ipak medicinska tačka o kojoj ja ne bih da govorim. Pa ne, ali mi to imamo. Mi imamo screenshotove iz te Viber grupe u kom sugerišu lekari da se pije Ivermectin. Tako da nije, to je činjenica. Ja bih samo vratio na još jednu onu vašu rečenicu koju ste malo prije izgovorili, a to je da se u tom udruženju nalazi više od 300 najuticajnijih lekara, dakle, kao što više od 50 najeminentnijih stručnjaka, odnosno profesora fakulteta. Tako da ne možemo tako banalno govoriti o tim stvarima, a da li je preporučivano, dakle, Ivermectin kao lek, kao takav, i to će se utvrditi u postupku. S druge strane, koliko sam ja čuo kao pravnik, jel, to nije relevantno, naravno, taj lek nije baš tako u toj
meri proskribovan kao što se ovde to čini iz različitih razloga. Tako da ne bih ulazio u to jer prosto nisam nisam vas razumela. O tom mleku i vermektinu, dakle, se govori u poslednje vreme na znamo već kako, dakle, na najgori mogući način. A pitanje, to će stručnjaci da se izjasne, da li je to baš tako? A ja kao pravnik prosto ne mogu da govorim o tom i bilo bi neozbiljno. Pa ne, ali vi kao pravnik možete da govorite da li je lek odobren za ljudsku upotrebu i da li je dozvoljeno da se stavlja u promet ili ne, to znamo zakonski, je li tako? To nam je rekla agencija za lekove. Znate kako se kaže, svaki lek je otrov u slučaju, osim ukoliko ga ordinira odgovarajući lekar. Tako da to će struka da utvrdi između sebe. Tako da ja prosto nisam adresa. Dobro, imali smo izjavu danas ministra zdravlja, ne znam da li ste je ispratili, i to je jedno pitanje, danas je rekao da ćemo videti u narednim danima kako država reaguje na ovakve stvari, i druga stvar, da li očekujete, pošto ste rekli da se radi diskreditacija, da li očekujete još ovakvih slučajeva na lekare koji su u udruženju? Nažalost, kao i u svim drugim oblastima, smatramo da je politika ušla u sve pore našeg društva, čak i one pore koje nikako ne bi smela da bude prisutna, to je medicina. Vidimo, svedoci smo, dakle, godinu i po dana unazad, kakva se tortura nad stanovništvom, dakle, sprovodi, i mi ćemo se protiv toga boriti. Borit ćemo se kao ljudi, borit ćemo se kao pravnici, advokati i lekari. Tako da, u principu, kao to izjava, dakle, samog ministra zdravlja, trebamo ipak posmatrati kroz politički prizmu. Ne mislite da politika treba da zaštiti ljudske živote, pa je možda i u ovom slučaju reagovala kako ne bi postojala zloupotreba ovog leka? Politika, bojim se da politika nikad nije štitila ljudske živote, dakle, zna se šta je cilj politike, a ovde jedino što treba zaštiti ljudske živote, to je medicina, koja mora da bude slobodna i objektivna. Ona, bojim se, u ovom trenutku sada nije, i za to se treba boriti i borimo se. Da bi se do pravilnih rezultata došlo, do pravilnih zaključaka, mora postojati dijalog, kao u svakoj struci, a posebno u ovoj. Tako da bojim se da dijaloga ne postoji, dijalog sada u ovoj situaciji ne postoji, i zato se Udruženje lekara i roditelja za nauku i etiku upravo i bori i zalaže da se otvori mogućnost za dijalog. To je jedina stvar koja je nama bitna i za koju se mi ovde zalažemo. Hvala vam, Ivo, što ste odvojili vreme, i sigurna sam da će biti prilike da još razgovaramo. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Hvala. Kako ovaj slučaj vidi ekspert za medicinsko pravo, profesorka Pravnog fakulteta Univerziteta Union, Jelena Simić. Ona je moj gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Jelena, da li ste ispratili slučaj i kako vam se čini? Naravno da jesam. Da li ima osnova? Da, naravno da jesam, i sada tu ima, kao i u svakoj situaciji, više važnih aspekata o kojima bi trebali da govorimo, i zato je važno da se ovakve teme pokreću u društvu i u medijima. Na prvom mestu, postojanje jedne takve Viber grupe u kome su, kao što reče pravni zastupnik lekara, eminentni stručnjaci, i uticaj takve neke Viber grupe na opšte mišljenje i na javno mnjenje može da bude mnogostruk. Jedno je pitanje da li su te poruke dospele uopšte do pacijenata i na koji način, da li su ih lekari koji su članovi tog udruženja i te grupe prenosili svojim pacijentima, ili je to sve ostajalo u krugu prosto njihovog udruženja, ili je drugo pitanje da li su lekari prilikom obavljanja svog posla, pružanje medicinskih usluga, preporučivali za upotrebu i izdavali recepte za upotrebu tog leka. I šta se dešava u prvom, a šta u drugom slučaju? Ukoliko je prvi slučaj u pitanju, onda u tom smislu to su privatne poruke koje ne mogu da imaju neki značaj pravno gledano toliko veliki, ali mogu da imaju značaj u smislu preispitivanja etičkog ponašanja i etike učesnika ili članova lekara te grupe, obzirom da etički kodeks, medicinski kodeks Lekarske komore Srbije veoma jasno propisuje da lekari, pored okolnosti kada pružaju medicinsku uslugu pacijentima, u razgovoru sa svojim kolegama, obavljaju svoje profesionalne dužnosti, imaju i tekako obavezu da vode računa o dostojanstvu i ugledu profesije svakim svojim činom, svakim svojim gestom, i privatno i poslovno, i privatno i profesionalno. Te u tom smislu bi postojala mogućnost i etičke odgovornosti određenih lekara, ukoliko se ispostavi, naravno, da su oni na taj
način mogli da utiču na određenu grupu ili na neke pacijente, da su ti pacijenti pod uticajem takvih nekih poruka koje se plasiraju u javnom mnjenju, nakon toga odlazili i nabavljali te lekove po apotekama. Drugi slučaj koji je mnogo opasniji, čini mi se, je ukoliko su oni prilikom obavljanja svoje profesionalne delatnosti zaista prepisivali te recepte za izdavanje tog leka. I onda se sada tu otvara čitav jedan spektar problema na koji je država morala mnogo ranije da reaguje. Mi čitavih godinu dana se u stvari pominje ovaj lek i kruže te priče onako da li je koristan, da li nije. I to ne samo ovako među običnim građanima, da tako kažem, već je ta rasprava veoma ozbiljna i veoma dugo traju u medicinskim krugovima. Vi imate veliki broj... Pa što i vidimo ako imate 300 lekara samo u ovoj grupi. Imate veliki broj lekara jako stručnih, obrazovanih, koji prate medicinska dešavanja u celom svetu, prate studije koje se objavljuju i koji imaju veoma pozitivan stav i mišljenje o tome da taj lek nije štetan u toj meri kako se predstavlja i da on može imati određeno terapijsko dejstvo, dijagnostičko dejstvo na COVID pacijente. Ali za ljudsku upotrebu. Da, i u određenim zemljama u inostranstvu je taj lek registrovan za humanu upotrebu, znači za ljude. U našoj zemlji to nije slučaj i to je ono gde sada dolazimo na teren prava, gde je pravo nemilosrdno i da pored to i sada, kada uporedimo te situacije gde naravno svi lekari imaju obavezu da se stručno usavršavaju, da prate najnovija medicinska dostignuća svuda u svetu i da grade to neko svoje mišljenje, jer oni naravno, to je slobodna profesija i oni autonomno deluju i leče. Znači oni imaju pravo na drugačije mišljenje od zvanične medicinske politike. Oni imaju, to stoji to načelo koje je priznato i u sudskoj praksi i u pravnoj literaturi, pravo na slobodu terapije. Dakle, oni mogu i to nije nužno neki prestup, jeliti, ukoliko mimo zvaničnog protokola leče određenog pacijenta na specifičan način. Da li to znači, ukoliko nam u Agenciji za, čini mi se, bezbednost lekova... Agencija za lekove i medicinska sredstva. I medicinska sredstva kaže, ovaj lek je dozvoljen... Čini mi se da piše ne za promet, nego... Nije registrovan uopšte za humanu upotrebu. Ne, ne. Koliko sam razumela od dva lekara koje smo imali ovde, rekli su mi da je on registrovan i da može da se daje samo za lečenje... Spomenju se dermatološka oboljenja kao moguća, nije registrovan kao fabrički lek. Neki parazit je u pitanju. Uglavnom, htjela sam da vas pitam, ukoliko stoji da je on specifično može da se daje u tim slučajevima, ukoliko ga doktor da u slučaju COVID-a ili u slučaju bilo čega drugog, da li je on u prekršaju ili nije? Nije ukoliko je lek registrovan. Ali ukoliko nije registrovan, to je prethodno pitanje, da tako kažem. Ukoliko nije kompletna registracija leka za humanu upotrebu izvršena ovdje u Republici Srbiji, što nije slučaj, onda je sve ovo drugo se stavlja na neko drugo mesto, da tako kažem, i u tom smislu je odgovornost lekara mnogo veća. Ne možete vi, pored toga što postoje brojna, zaista, i ja sam pratila sada i zbog ovog gostovanja, inače brojne kliničke studije u Americi, imate 15 država koje su odobrile taj lek baš za lečenje COVID pacijenata. U Evropi imate nekoliko država, Češka, Slovačka, Poljska, koje su uvele taj lek do duše privremeno za lečenje COVID pacijenata, ali dok sa druge strane Evropska agencija za lekove nije odobrila taj lek za lečenje COVID pacijenata. I u tom smislu vi morate da poštujete pozitivne propise. Jeste, meni je, bio nam je jedan predstavnik tog udruženja i ja sam rekla, ja razumijem da se vi borite da taj lek uđe u proceduru. Što je potpuno legitimno. To mi je potpuno legitimno. Ono za što nemamo razumevanja, ja mislim i čini mi se ne možemo da imamo, jeste da se sada taj lek preporučuje ljudima da se pije preventivno ili da se pije dok imate... I da pacijenti odlaze u veterinarske apoteke. I tu dolazimo do drugog problema jer, kažem, ovo pitanje dosta dugo stoji otvoreno, nekih godinu dana. I ja se pitam u stvari šta rade naše inspekcije. Jer vi imate inspekcije za farmaceutsku industriju, odnosno koje kontrolišu rad apoteka, imate zdravstvenu inspekciju koje kontrolišu rad i zdravstvenih i privatnih i državnih ustanova. Iako je to tema o kojoj se veoma dugo govori u javnosti, čini mi se da bi logičan potez bio da se inspekcije izađu na teren i da provere šta se tu dešava.
taj prvi korak je nedostajao. Drugo, nedostaje i mnogo veća aktivnost Lekarske komore Srbije, ja bih rekla, jer ovo nije prvi put da pojedini lekari, i pored toga, ja moram da kažem, da ponovim, oni, to su slobodne profesije, oni apsolutno imaju pravo da, znate kako, individualni pristup lečenju pacijenta. A ili imaju pravo na Viber grupi da kažu uzmite Ivermectin? To što ste rekli u prvom delu, u privatnom razgovoru. Ako razmenjuju međusobno poruke među sobom, ne pacijentima, onda imaju pravo. Ali ako to preporučuju pacijentima, onda je to problem. Imamo gledaoca na vezi. Dobar dan, da li nas čujete? Dobar dan. Izvolite. Pozdrav za vas i za vašu gošću. Pa, ja nisam doktor, ali mislim kao građanin ovdje reagujem. Recite. Sjećamo se početka korone. Proće brzo, nosimo maske, da stignu vakcine, vakcine nas 100% zaštićuju, međutim, videli smo šta se dešava. Evo, ja vam mogu iz ličnog iskustva reći da znam ljude koji su primili prvu, drugu dozu vakcine pa su umrli. Jer su opet zaraženi. E sad, mi kao obični građani smo zbunjeni. A struka je tu i podijeljena. I sad recimo ovi koji imaju priliku da se pojavljuju na televiziji, propagiraju vakcinu i sve sa vakcinom. Vi to tako doživljavate? Ali ja doživljavam da je to pritisak. Oni kažu nije vakcina obavezna, ali vrše pritisak. Ja mislim da ćemo se tu složiti. Ja znam da ste vi mediji, javni mediji, da naravno, ja poštujem doktore jer sam sam pacijent, ima svoje neke zdravstvene probleme i skidam kapu doktorima i medicinskom osoblju, ali A zašto im ovdje ne verujete kad vam kažu da se vakcinišete? Pa znate zašto? Zato što dosta stručnih doktora, naučnika, akademika imaju drugčije mišljenje. E zašto me suočite, recimo, izvinite, ali možda pokušavate te stručne vrhunske doktore s jedne i s druge strane, pa da narod vidi, da narod, da ja shvatim šta je ovdje po svijetu. Pa, hoćemo, imali smo, prošle nedelje u petak smo imali dva lekara stručnjaka koji su imali svako svoj stav, nego nisam sigurna da li bi vam to pomoglo. Ali znate šta, ja evo sad sam vam rekao, znači ja imam više slučaja osoba koji su primili prvu i drugu dozu vakcine i umrli su. Ne daj Bože, daleko bilo svima, što vam kažu. E sad, a oni mene ubeđuju da je vakcina, ali da rešavam sve probleme sa vakcinom. Ja sam tu izbunjen, da vam iskreno kažem. Evo, ja vam obećavam da ćemo pokušati da vam pomognemo u toj vašoj izbunjenosti time što ćemo dovesti. Zato je do ovog sukoba, mislim, unutar struke. Ja ovo shvatam kao sukob, samo što propagandu mnogo već imaju ovi koji propagiraju vakcinu i taj metod vid lečenja. Ja ne znam, ja slušao sam malo Nestorovića koji kaže pogrešan put i izabra lečenja. Ajde da stavimo to baš u opticaj. Da li je baš pogrešan put? Zašto se obdukcije ne radi? Ja nisam slučajno, opet kažem, ali malo upija, malo slučaj, malo znam, nešto sasušam. Ali vas interesuje pa ste se, pa gledate, čitate... Pa znate šta, interesuje jer vidim okruženje, porodica, rodina, prijatelji, ljudi oboljevaju, ljudi, neko preživi, neko ne preživi, Bogu hvala, većina preživi. A sam slušao isto tako mikrobiologa, jedna doktorka, koja totalno kontra priča, vaš bila, ja mislim, kod Jelane, vaše najmislije gost, mikrobiolog, profesor na fakultetu, koja ima totalno kontra mišljenja. A jeste vi možda član ove grupe Viber? Nisam. Hvala vam mnogo što nas gledate i što ste se uključili. Ja poveću i svako dobro, sve najbolje. Hvala vam. Imamo još jednog gledalca na vezi, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo, ja sam Janin iz Beograda. Trenutno sam priključen na kiseonik i želeo sam samo povodom ovih spekulacija, povodom leka Ivermectina i svih ostalih drugih preparata da pitam gospođicu ili gospođu koja je vaš gost večeras, prvo da vas pozdravim sve i da vas pitam, odnosno nju da pitam, da li je odobrena, da li su sve vakcine koje su na tržištu Republike Srbije, da li su sve odobrene, pošto non stop se govori o tome kako treba da se odobri ovaj lek ili treba da se odobri onaj lek. Toliko nepoznanica ima, toliko je, šta je to
krizni štab. Šta je to Ministarstvo zdravlja učinilo i uradilo da izleči nekoga od korone? Znači, mi smo sve vreme čekali da neko neba pošalje neke vakcine koje su, pazite, imate AIDS koji koliko godina unazad, imate grip koji koliko godina unazad haraju Evropom, Amerikom, Azijom i ne postoji nijedna vakcina koja je napravljena, a da je spasila svet. Nego svaki put moramo da se vakcinišemo iznova. Hvala vam, evo sad će Jelena da vam odgovori. Hvala vam što ste se uključili. Hvala i na pitanjima i evo na prilici da odgovorim. Pa znate kako, pre nego što odgovorim konkretno na pitanje, ja moram da kažem da mi sada živimo u 21. veku i taj napredak medicinske tehnologije i razvoja medicine generalno je doveo do toga da mi sada kao pacijenti imamo zaista jako visok prag očekivanja od toga šta medicina i šta farmakologija mogu da nam omoguće. Svi očekujemo da ćemo biti zdravi, lepi, da živeti jako mladi. Dugo. I onda kada se dese ovakve situacije, svi su razočarani, svi sumnjaju u lekove. Nijedan lek, niti jedan doktor ne može i pored svih mogućih lekova i medicinske tehnologije koja je otišla toliko daleko, da izleči. Znači, to je nešto što ja mislim da je prva i osnovna stvar. Ta očekivanja, ta lestvica očekivanja je toliko daleko otišla da se bojim da je onda neminovno da ljudi budu razočarani. Sa druge strane, naravno, drugo je pitanje, ja se slažem sa jednim delom i sa jednim i drugim vašim gledalcima koji su se uključili. Ja sam zbunjena i veliki broj mojih prijatelja i mi svi smo u stvari zbunjeni. I to je ono gde se opet postavlja pitanje i odgovornosti i pristupa u stvari. Pa i zbunjenost rešavanje, otvara onda rešavanje, prostor za... Rešavanje kriznih situacija. I onda sada svako pokušava da nađe neki odgovor šta bi njemu ili njoj bilo logično u toj situaciji, ali baš zbog toga postoje državni organi, postoje određena tela koje su imao Nacionalni savjet za javno zdravlje. Ja zaista nisam čula ni u jednom trenutku od kad je krenula pandemija da su se oni oglasili. Formiran je krizni štab kao privremeno telo Vlade Republike Srbije i od njih dobijamo uglavnom informacije. Ali tu postoji i druga stručna, Republička stručna komisija koja se formira u okviru zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, Institut za javno zdravlje. Dakle, postoji puno tu državnih činilaca koji su u obavezi da koordiniraju tok ove pandemije, da tako kažem, da obezbede adekvatne informacije, da obezbede lek koji postoji. Lek koji sada postoji je vakcina. I ne postoje drugi lekovi. To vas je pitao tako je i tako? Oni koji su registrovani. Dakle, vi jako lako možete da odete na sajt Agencije za lekove i medicinska sredstva i da proverite koje je od tih vakcina registrovana i da li je registrovana. I o tome opet nismo dužni mi da vodimo računa, već nadležni organi koji Institut za javno zdravlje. Vakcina koja se daje u Srbiji je registrovana i dobila je sve dozvole, je li tako? Tako je, dobili što je to bilo pitanje. Dobijene su sve dozvole jer mi imamo uveliko već godinu dana proces vakcinacije, imunizacije građana koji uveliko traje. E sad to ponovo otvara ono pitanje tog nepoverenja i tog preispitivanja svih odluka. I zbog toga ja bih ponovo da se vratim sada na ovu temu aktuelnu, vezanu za lekare. Zbog toga je odgovornost svih nas koji se pojavljujemo u medijima, posebno lekara, zaista povećana. I to nije dovoljno da oni komentarišu da ako saznaju nešto na nekim svojim internim društvenim mrežama, ako prate određena istraživanja koja se velikom dinamikom, znate kako, toliko se toga promenilo za ovih godinu dana, brojne su studije izašle, ta znanje su stalno iznova nova, maltene iz nedelju u nedelju. Evo vi sada imate na sajtu Farmaceutske komore Srbije objavljen je 12. protokol po redu za ovih godinu i po dana koliko traje. Znači, menjaju se stvari, drugi lekovi, neki koji otkrivaju se prosto. I to je sve prirodan proces. I opet se vraćamo na ona očekivanja. Postoje nadležni organi i stručnici koji to rade. Odgovornost lekara je zaista, prvo, zaista veliko poštovanje za sve njih koji rade u ovim uslovima. Ja verujem da su i oni zbunjeni, jer kada nemate neku pomoć strukturiranu, pa dobro, ali ja mislim da su zbunjeni svuda u svetu. Ja verujem, ovo nije tema samo kod nas.
To, definitivno, ali to opet ne opravdava lekare, niti bilo koju drugu profesiju da ne vode računa o ugledu i dostojanstvu profesije, o svakom svom javnom nastupu, o svakoj informaciji koji daju nama zbunjenim građanima. Utoliko je njihovo odgovornost mnogo veće. Da, veliko interesovanje gledalaca. Imamo još jednog gledalca ili gledateljku na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Branislav ovdje. Jesam uključen u program? Jeste, izvolite, slušamo vas. Pa, evo šta vas zanima, jel imate vi neko pitanje pa da vam ja odgovorim na ta pitanja? Pa ne, vi ste se javili dobro na ovu temu, pa nam recite pa, evo, vidite, šta pošto, mislite. Pošto vi uporno već nekoliko dana vodite malu propagandu protiv ivermektina i protiv profesora, uglednih profesora i protiv velikog broja lekara koji se bore protiv ove pandemije na nepropagandni način. Jel mogu samo da vas ispravim? Ja se ne borim protiv ivermektina, niti da. Naša televizija. Mi se samo borimo protiv toga da ljudi uzimaju lek koji nije registrovan u Srbiji. Samo vidite je to ovako, tema. Jedan profesor i jedan lekar je bio juče, tako bez sinoć kod vas u emisiji, gdje su oni rekli da je ivermektin se nalazi na deli. To znači da on ne može iz apoteke da se kupi ni da se podigne bez recepta lekara. Ako mu lekar da recept, napiše recept, on može bez ikakvih problema da ga podigne u apoteci i da ga kupi u apoteci. Ali ako ste slušali lekara, on je rekao da može samo za jednu bolest da se izdaje. Ne, lekar, on lek se primjenjuje na onu bolest na koju mu lekar prepiše. Jel se slažim s tim? Tako mi nije objašnjeno, tako da ja ne mogu da se složim, ali izvolite, nastavite. E sad, što se tiče ivermektina, on je registrovan u Indiji. On je registrovan, čuli ste juče, u celoj Africi, kao lek za humanu upotrebu. On je registrovan u Slovačkoj, u Češkoj. On se primjenjuje u Švedskoj, on se primjenjuje još u nekoliko država Evropske unije, gdje mi imamo onaj sporazum sa Evropskom unijom i mi pravo Evropske unije možemo primjenjivati ovdje bez ikakvih problema. Je li tako? Evo, pitaću pravnicu, ne znam. Evo, vidite ovako, pitaću ako je lek registrovan u bilo kojoj državi, ajde da kažemo u ovoj našem neposrednom okruženju, znači imamo Češku, Slovačku, ne znam koja je još tu ima, čim je Poljska, neko je pomenuo i Poljsku. Znači, mi imamo države u kojima je taj lek registrovan za humanu upotrebu. Ono što sam ja video preko ove Viber grupe, to su uglavnom lekovi koji dolaze iz Holandije, Belgije i znači sa ovog našeg evropskog područja. Vrlo malo ima i tih iz Indije koji dolaze, jer ljudi putuju, naručuju, traže, kukaju, spašavaju se. I na taj način se ljudi leke. Jeste vi koristili taj lek? Ne, hvala Bogu da mi nije bio potreban, ali država Pradeš u Indiji sa 250 miliona, čuli ste od tog lekara, zašto mu ne verujete, da su sa 250 miliona ljudi sveli koronu na nulu zahvaljujući tom leku. I u čemu onda problem? Evo sad da vam ja objasnim u čemu je problem. Problem je u tome što ova država epidemiju korone vodi na potpuno pogrešan način i na nezakonit način. U zakonu nigde ne postoji takozvani krizni štab. A krizni štab je monopolizovan. Znači, u kriznom štabu se nalaze ljudi koji su bili i u epidemiji svinjskog gripa 2009. godine. Nismo mi to zaboravili. A vi, molim vas, kao mlad novinar, to treba da se malo vratite, da proučite, da vidite koji su to lekari iz kriznog štaba bili i tada u to vreme. U tom kriznom štabu se uglavnom nalaze kompromitovani ljudi. Ljudi bez ikakvog ugleda. Dobro, ne možemo da pričamo tako. Hvala vam mnogo što ste se uključili, a pitaćemo pravnicu ovo što ste rekli što se tiče zakona. Hvala vam što nas gledate. Da. Mislim da se ponovo vraćamo na tu temu uspostavljanja medicinskog standarda. A što je u medicini jako važno, jer mi možemo i kao pravnici, i kao politikolozi, ili kao obični građani da komentarišemo određene teme, tako ali to je na prvom je. Mestu pitanje medicine i postavljanje medicinskog standarda. Da bi nešto postalo medicinsko, iako je taj termin dosta, da tako kažem, klizno jedno područje, jer u medicini veoma često 2 i 2 nisu 4,
da bi se uspostavio neki standard, upravo se dolazi do toga tako što se sučeljavaju mišljenja vrhunskih stručnjaka. Moje pitanje je ovo što je rekao čovek, da on ako je registrovan lek negde u Evropskoj uniji, bilo gde, on može da ga kupi pa ne, i da može, ga onda bismo koristi mogli, ovde. Pa nije to. Pa dobro, ali je bitno da kažemo to da ne Znate može. Znate kako, postoji određeni lekovi koji mogu da se nabave iako nisu registrovani, vi imate situaciju sa retkim bolestima i to su ti off-label lekovi koji nisu registrovani ili su jako skupi ili ne mogu da se nabave ili ne mogu da se nabave pa da se primenjuju o trošku države, ali to je druga priča. Ovo konkretno sa ovim lekom čini mi se da su stvari veoma jasne i jednostavne. Ali nisu. Pa znate kako, Jelena, ako iz nekog razloga gledano, nisu. Ja isto mislim da su jasne, ali gledano, evo, ovi ljudi misle da mi vršimo propagandu protiv tih lekara i protiv ivermektina. Znate kako, postoji drugi način da vi vaše mišljenje predstavite nadležnom ministarstvu, kriznom štabu, članovima, infektolozima, imunolozima, postoje strukovna udruženja, ne znam, farmakologa, određenih specijalnosti i ti lekari mogu, da tako kažem, tim kanalima zvaničnim, ozbiljnim, stručnim, da predstave i da objasne sve te studije i da na taj način, na dobrobit svih nas, se u stvari taj lek pokrene inicijativa i da se onda on registruje i za COVID pacijente, zato što je ovde sporno da li može da se daje COVID pacijentima. I to je, ja mislim, jedini ispravan način. Bilo kakva neformalna okupljanja, slanja, poruka pacijentima preko nekih Viber grupa, to je dosta neozbiljno. I na taj način kod svakog građanina može da uruši i da dovede onako pod sumnju ugled svih tih, tako je, i poverenje, ja ne kažem da oni autoriteta. Nisu tako, da oni nisu stručni, ali prosto način na koji se to predstavlja e sada je postoji sporno. Druga priča, možda oni nemaju strana medalje, možda oni nemaju mogućnost da to predstave, ali ja mislim da to u ovom, ne znam, pretpostavljam da to u ovom slučaju nije baš. A da li se naša prava menjaju kada je pandemija? Ili su ona... Tako je, naravno da postoji. Znate kako, u svakoj kriznoj situaciji, to je ono što se sada veoma često takođe u javnom diskursu pominje, svi se pozivamo na Ustav, a malo ko u stvari čitamo ga svi, što opet nije ni potrebno da svi znamo koje su odredbe Ustava, ali ono što je Ustav, ali ono što je važno za ovu priču da. I za sve te krizne situacije koje dolaze, bilo da je u pitanju javno zdravlje, bilo da je u pitanju terorizam, bilo da je u pitanju neka opšta bezbednost građana, Ustav, kao što propisuje i garantuje osnovna ljudska i manjinska prava, on takođe propisuje da određena prava koje su garantovana Ustavom, zakonom mogu da se ograniče. Pitanje tog ograničenja je veoma važno i postoji način na koji se ograničavaju ta prava. To mora da bude u skladu sa zakonom, dakle mora određene norme da budu propisane zakonom. I drugo, ta ograničenja moraju da traju određeno vreme. I to je on. Opasno je kada se to produži pa traje godinu, dve, tri dana. A da li mogu da nas pitaju da li smo vakcinisani ili ne i da pokažemo dokaz o vakcinaciji? Naravno da mogu i to uopšte nije protivno Ustavu, niti čak i Ustav i zakon o zabrani stanovništva, odnosno o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti ostavljaju mogućnost da zakonodavac, odnosno da država, moje mišljenje, potpuno slobodno čak i uvede i kao obaveznu vakcinaciju COVID vakcinu i COVID propusnice su potpuno legitimne, pravno gledano. Pravno, pa to naravno, se pitam. Ali je reper za to da medicina, znači da medicinski standard je uspostavljen i nakon toga mi kao pravnici možemo da reagujemo u skladu sa propisima koji postoje i da se uz pravilno informisanje stanovništva izbegnu, čini mi se, ovakve neke dileme i problemi koji nas muče sve zajedno. Samo da vidimo da li imamo još nekog gledalca na vezi. Dobar dan. Uključit ćemo gledalca. Da se pitam, da se vratimo na ovaj slučaj. Koji su razlozi da se lekaru oduzme licenca pravno? Pa postoji nekoliko razloga. U svakom kodeks, odnosno sud časti Lekarske komore Srbije i Lekarska komora Srbije, po pritužbama bilo pacijenata, bilo lekara, koji takođe mogu da pokrenu te postupke pred sudom časti, mogu da pokrenu postupak u kom bi se utvrdilo da je neko od lekara, preduslov je naravno da ima licencu, da je član Lekarske komore Srbije, a da bi obavljao lekarsku dužnost mora da ima licencu i da je član Lekarske komore Srbije, i ukoliko se u tom postupku
postupku utvrdi da je povredio kodeks, medicinski kodeks Lekarske komore Srbije, da je postupao protivno pravilima struke bez dužne pažnje prilikom lečenja, da je neprofesionalno obavljao, da se neprofesionalno ophodio prema pacijentu. Uh-huh. Puno je tu razloga zbog kojih može da se pokrene postupak. Da se pokrene postupak. I ako se utvrdi da su zaista prekršene te odredbe, postoji nekoliko sankcija. Jedna od njih je oduzimanje licence, ali ja moram da kažem da naš sud časti veoma retko poseže za tom merom, izuzetno kada postoji pravosnažna presuda u krivičnom postupku da je lekar počinio krivično delo protiv zdravlja, zdravlja ljudi. Ali to je veoma retko i postoje druge mere koje su blaže. Inače, disciplinski postupak u pravu i jeste takav postupak gde su te sankcije najblaže, ali ja mislim da je on neopravdano zapostavljen i da u ovakvim situacijama, posebno kada moramo da vodimo računa o lekarima, nemamo ih, oni zaista izgaraju ovih poslednjih dve godine na svojim poslovima, nemaju adekvatnu podršku, ja moram da kažem, ni od strane države, s druge strane pacijenti ih napadaju svakodnevno, ni od građana, od pacijenata, i zaista im treba pružiti svaku podršku, ali sa druge strane moraju i oni da shvate da oni prosto brinu o životu i zdravlju ljudi, a to su dobra, ljudska dobra koja se štite najvećim brojem pravnih normi. To je nešto što je svima bez obzira na rasu, boju kože, pol, nešto što je najvažnije svima. Lako ćete imovinu da nadoknadite ako se zapali ili nešto, život ne možete, i u tom smislu taj disciplinski postupak bi trebao da bude korektiv tog nekog ponašanja, neljubaznosti, neobavljanja poslova, profesionalne dužnosti na način kako treba. Sankcije su blage, a služe i tekako kao opomena. Ja sam više za takav način korigovanja nego posebno u ovoj situaciji kada je pandemija i kada je sve dosta zamršeno. Da vidimo da li imamo još nekoga na vezi. Dobar dan. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. A ja čekam već 10 minuta. Izvinite. A ja sam penzionerka i htela sam da kažem, to je moje mišljenje, da nisu krivi doktori, krivi smo mi pacijenti. Zar je moguće da je neko toliko mentalno zaostao da pije lekove koje se daje stoki životinji? To su samo ograničene osobe, ništa drugo. Znači, lekari nisu krivi, nego mi narod. To je moje mišljenje. Hvala vam što ste ga podelili sa nama. Hvala. Znate kako, ako ne znam da li imamo vremena, ali imamo. Prilikom pružanja medicinske usluge, svakog razgovora sa pacijentom, lekar je u obavezi da prenese i da daje informacije pacijentu o prednostima i o rizicima koje taj lek nosi. Ukoliko se ispostavi da smo u ovoj situaciji imali otvorenu preporuku na radnom mestu da se daju i preporučuju lekovi, ja ne znam, i to bi trebalo naravno u nekom adekvatnom postupku utvrditi, ono što je rekao i pravni zastupnik udruženja. Naravno da je neophodno da se u nekom pravnom postupku, ima raznih tu sad pravnih mehanizama koji mogu da se pokrenu, utvrdi kakve su posledice, jer u medicinskom pravu je zanimljivo i to da ukoliko nema posledica, ukoliko nema štete po zdravlje pacijenta, vi nemate odgovornost lekara u onom smislu, ne znam, parnična ili krivična odgovornost, samo ukoliko su nastupile štetne posljedice u nekom konkretnom slučaju, pacijent koji je uzeo taj lek po preporuci ili po receptu lekara, pa se dogodilo da je njegovo zdravlje urušeno ili je došlo, ne znam, do nekog smrtnog ishoda. Ovde toga nema. Dakle, ne možemo govoriti o takvim drastičnim posljedicama, ali je zato pitanje etike, profesionalne etike, uglede, dostojanstva, časti te profesije, čini mi se. Pa jeste, mi imamo centralno pitanje sad. Koliko sam ja shvatila na toj Viber grupi, imamo lekare koji kažu kad savjetuju pacijentima da idu kod lekara, ako slučajno vide da je on protiv ivermektina, da mu slučajno ne govore da ga piju. To je zaista pitanje neko koje
se otvara, na koji način to je sada opet... Da li je pacijent u obavezi da prijavi šta koristi od terapije? Naravno da jeste, može, i to je prilikom uzimanja anamneze. Svaki drugi lekar je u obavezi opet da prilikom uzima anamneze, jer pacijenti kao što imaju prava, oni imaju i obaveze da sarađuju sa lekarom i da kažu. Jer zašto lekar da bude odgovoran ukoliko pacijent... Ako nije znao da je pacijent uzimao neki lek. Tako je. Tako da je to, zbog toga je to specifično i pritom svako od nas reaguje. Mi možemo piti isti lek, ne postoji standardan lek za standardnog pacijenta koji se daje po standardnom protokolu i da ćete dobiti standardan isto. Pa i to je jedna od stvari, ja mislim da jutros na nekoj televiziji je jedan lekar rekao, vi dajete savete grupi od 10.000 ljudi, ne možete da generalizujete, to je baš ovo što ste vi rekli. Zato što je važan individualni pristup i u tom smislu je ta sloboda i ta autonomija rada svakog lekara na prvom mestu, ali znate kako, i ona je ograničena. Znači, lekar ima potpunu autonomiju i slobodu da on, nakon uzimanja anamneze, da individualno pristupi lečenju pacijenta, baš zato što nisu ljudi standardizovani. Pa onda i protokoli koji postoje, ako neko prekrši protokola, nema posledice se pozdravlja pacijenta, lekar nije uopšte odgovoran. Ali ograničenje u toj meri postoji da, ukoliko on sada vaga, da li je, to je odgovornost profesije, koja je šteta, koji je rizik davanja takve terapije, koje su prednosti. Ukoliko imate više ponuđenih načina lečenja, onda je obaveza lekara da se drži takozvanog principa proverenog puta. Znači, nešto što je već provereno i sigurno, a ne da rizikuje i da izlazi iz tog polja principa sigurnog puta lečenja pacijenta, jer je primarno načelo lekarske profesije ne štetiti pacijentu. Tako da je to... Šta bi poručili, ja verujem, gledalcima, pacijentima, potencijalnim? Pa ja bih poručila da veruju lekarima, jer ja verujem lekarima i mojim lekarima koji me leče dugo godina. Treba lekarima pružiti podršku, treba pružiti podršku pacijentima. Pa mislim da treba da se spuste. Oni misle da veruju lekarima. Da treba malo smiriti strasti i pustiti stručnim ljudima da donose odluke i da Da definitivno ne koriste lekove koje nisu u zvaničnoj upotrebi u Srbiji. Time možemo da zaključimo razgovor. Pa da, ukoliko budu u zvaničnoj upotrebi, onda apsolutno treba da veruju lekarima koji im to govore. I lekari koji se zalažu za uvođenje određenih lekova, prosto da koriste kanale koji već postoje, da predstave... Oni su predali predlog da se... Odlično, vidjet ćemo šta će biti. Bilo bi lepo da se ovo sve završi nekim happy endom. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Na internetu se pojavio jedinstveni sajt u Srbiji posvećen umrlima. Dvojica mladića iz Čačka tvrde da je štampanje umrlica prošlost i da je neophodno žalošćenima olakšati organizovanje sahrana. Predrag i Andrija kreatori su jedinog sajta digitalnih umrlica u zemlji. Prateći sveopštu digitalizaciju savremenog života, kako kažu, umrlice se više neće kačiti po banderama, a digitalne mape olakšat će lociranje grobnih mesta. Imamo jednu mogućnost, to je lokacija groblja. Kada se klikne da ljudi ne lutaju po selu, da, na primjer, je selo 3-4 groblja, ne mogu ljudi da nađu na kom je groblj. Imamo lokaciju, kada kliknete, prebaci direktno na groblje gde se nalazi sahrana. Ovaj sveobuhvatni portal posvećen pokojnicima, pored čitulja, umrlica i pomena, sadrži sve potrebne informacije vezane za organizaciju sahrane. U delatnostima možete pogledati i naći kamenorezačke radnje, pogrebne, izrade okvira za ramove, za slike, cvećare, catering, orkestra, sahrana, sve što je potrebno u ovoj branši možete pogledati na našem portalu. I dok u manjim gradovima čitulje izlaze jednom nedeljno u lokalnim novinama, digitalizacija garantuje pravovremeno obaveštenje o smrti, bez nemile potrage po banderama. Neće ljudi morati više da idu po, da kažemo, da banderama da traže umrlice, nego će moći da uđu na naš sajt i tu kompletno pogledaju koji su nas ugrađani napustili. Takođe, u novinama koje su izlazile po 7 dana koje se čekalo, kod nas će biti vidljivo bukvalno u istom času. Mladi Čačani prvi su realizovali ideju, ali ona nije nova. Goran Stanković patentirao je projekat postavljanja LED ekrana za umrlice u određenim delovima grada, a na toga je navela lična tragedija. Kada sam ja kačio te umrlice za mog pokojnog sina, kada sam video da te umrlice padaju, da ih gaze ljudi i da ih završe u kanti za smeće, da ih sklanjaju, onda sam došao na ideju da patentiram
da više nema umrlica štampanja i kačenja po banderama, po drveću, po raznim drugim mestima po gradu. U segmentu digitalnog kvaliteta života Srbija se nalazi na 46. mestu u svetu. Ali evo, situacija se popravlja. Pokojni su se do sada selili samo na onaj svet, a sada će na internet i na displeje LED ekrana. Za Tanjug, Marija Milošević. Po originalnom tekstu filma Flashdance, vidjet ćemo da li je originalan, pozorište na Terazijama nam obećava musical koji će biti spektakl za publiku. Tome će doprineti i odlična glumačka podela, među njima je i naš Sloba Stefanović. Tako ću da kažem, naš gost, a u stvari naš. Naši smo. Slobo, da li je stvarno istina da je po originalnom scenariju, to je jedan od mojih omiljenih filmova, i da li će biti kao što je bilo i u filmu? A bit će sve one numere koje svi znamo, ono, she's a maniac, maniac, Gloria i tako dalje, dakle, bit će velika zabava za gledaoce i prilično intenzivno radimo sve. Meni je jako drago u stvari što smo napokon u pozorišnim Terazijama dobili neke nove klince, neke nove glumce, mlade, koji su spremni, onako agilni i nekako sa puno volje, ljubavi i želje rade taj posao. Tako da, dođite ono negdje kraj. Kad ste počeli da se spremate? Pa ja mislim da smo počeli tamo negdje 1. septembra. I kad ćemo da vidimo to? Kraj novembra. Mislim da je kraj ovog mjeseca. Dakle, predstoji nam još nekih 20 dana. Znači, uvežbali ste se? Pa jesmo. Reci mi, kakav lik ti tumačiš? Koga tumačiš? Pa ja glumim CC-a i to je jedan vrlo specifičan lik. Do sad nisam radio tako nešto. Glumim zapravo vlasnika porno kluba. Koji nije bio u originalnom scenariju? Nije. Za film, ali dobro. Nije, ali ne znam da si gledala u Londonu možda? Ne, nisam. Ja isto nisam gledao. Nažalost, da. Ali lik je prilično specifičan zato što drži striptizete i nešto je potpuno drugačije od mene. Do sad sam radio zaista razne likove. Pa je onda glavna glumica radi kod tebe? Radi u jednom trenutku. Vidiš kako znam se, pretpostavljam šta će da se desi. Malo je vrbujem, pa onda malo krene da radi kod mene. Dobro, pevaš, plešeš? Pevam, plešem, imam jednu numeru koja se zove Chameleon Girls. Nije toliko poznata kao što su What a Feeling ili Gloria, ali je vrlo onako pevljiva i mislim da će ljudi vrlo lepo da reaguju na nju, pošto je Vladan Đurković, reditelj, jako lepo scenski rešio sve to, i kad izađe onako buljuk nekih polugolih divnih dama koje su sa bičevima pored mene, mislim da ne otkrivam sada celu... Nemoj da otkrivaš, mada dovoljno si rekao da bi zainteresovao definitivno jedan deo publike, pošto nas uglavnom muškarci gledaju, nećeš verovati. To je nešto što... ovu emisiju, da. Dobro. Da. Nije slučajno. Ne znam da li je slučajno, ali sam ja definitivno iznenađena. Reci mi, pripreme za musical, on je zahtevniji negde od predstave koja je samo gluma. Je li tako? Pa kako da ne, mislim, negde i sama znaš koliko poslova radim, i nekako ja sam taj čovek, taj karakter koji ne može da se zadovolji samo jednom vrstom glume, da tako kažem. Radio sam ja dramski teatar u Narodnom pozorištu, u Jugoslovenskom dramskom i tako dalje. Ali nekako moje biće nekako zahteva celog mene, da se tako izrazim. Želim da sve onako radim, i glumu i pevanje i igranje i sve. I onda sam nekako, i kuvanje na kraju krajeva, i onda sam se nekako obreo u mjuziklu pre boga mi 20 godina. Da si prvi. 2001. godine, da, smo imali u stvari premijeru Briljantina. Koliko si imao, 5 godina? Hvala ti. Hvala ti. Ali da, imao sam. Dobro. Nekako sam odlučio da ostanem u pozorišnoj Terazijama. I jedan kuriozitet, ja sam recimo pre nekih 5 ili 6 godina imao u stvari poziv iz jednog velikog teatra. Dobro. Da pređem i da krenem da se bavim dramskim teatrom. I ajde, ispričat ću ti to. Ajde, pričaj. Ja ovo nisam nikad, u stvari zapravo ja mislim da ovo retko koji zna. Ekskluziva. Da, ekskluziva. I pozvali su me iz tog teatra, velikog jednog teatra, da pređem. Nećeš da kažeš kog? Ne želim da kažem. Dobro, moram da pitam. Da, da. I odem kod svog upravnika. Sad me malo sramota, ali ispričat ću. Ajde. I odem kod svog upravnika i kažem, dovedi mi umetničkog direktora, želim da pričam sa vama. Posle 15 godina u pozorišnoj Terazijama. I sednem. I ja kažem, slušajte ovako, rekao, i ni njima nisam otkrio koje je pozorište u pitanju, kažem, ja sam dobio ponudu da pređem u jedan drugi teatar.
I u tom trenutku kad sam to izgovorio, meni kreću suze. Hvala. A ja ništa, ništa, meni samo idu suze. A došao si sa namerom kojom? Došao sam sa namerom da pitam upravnika šta da radim. Aha, znači nisi odlučio. Znači nisam odlučio, da. Nego odlučujem u tom trenutku da li su mi rok, kao imaš 10 dana, dobro. Odluči i pređi u pozorište kod nas. I ja suza suzu stiže. I kao ne znam šta mi se dešava i krećem pred upravnikom. Ali inače upravnikom. Si emotivan i plačeš ili... A jesam, empata sam, užasni empata, mislim, to mi je ono nekako... Mada ja to volim kod sebe. Ja sam isto i ja to isto gajim kod sebe. Pa da, mislim da je to jedna lepa osobina ljudska, mislim, bolje da sam... I ti tako plačeš. I ja tako plačem. I on ti kaže imaš odgovor. I ovi me teše, kao nemoj, molim te, đaja moj, ovaj upravnik i Željko umetnički, teše me, ne, sve će biti okej, sve će biti okej. Ja se nalazim u nekoj potpuno nadrealnoj situaciji i u tom trenutku ja kažem dobro, ajde važerko, ja ću da razmislim da ću, šta ću, kako ću. Trenutak kad zatvaram vrata upravnikova, shvatam da ja neću nigde otići. Da. Zato što ako u tom trenutku reaguješ na taj način tako, sve ti je jasno. Sve ti je jasno. Ti si dobio odgovor. Došao sam po odgovor i dao sam sam sebi odgovor. Ali čini mi se da je taj tvoj odgovor bio u tom trenutku jednostavan zato što si ti čovek koji, kao što si rekao, radiš mnogo stvari i nekako mi se čini da sebe ispunjavaš kroz različite projekte koje radiš i onda je možda i okej da tu budeš kao deo, da ti je to deo porodice, zato što imaš i druge stvari koje te ispunjavaju i s kojima ideš napred. Ja, znaš šta kako, ja, mislim, ja sam veran. Meni je to nekako... Lojalan. Ono, lojalan i veran, i lojalan, da. I nekako ovaj, kad se uhvatim nečega, nekako to radim 100%. I ovaj, teško odlazim. Teško odlazim. Ovaj, tako da, evo šta god radim. E, sad upravo gledamo ovaj, naš veliki hit Mama Mia, također u pozorištu na Terazijama. Tu igram Sema Carmichaela, arhitektu, evo ga. Ovaj, sa divnom glumačkom postavom. Jel se to sada isto daje? Da, malo nas sprečava korona do duše, eto, da, pa u tom smo i periodu pitan. I nekako se dovijamo, znaš, ima nas zaista puno u ansamblu, ima nas ono, na sceni u ovom trenutku, recimo kada je balet i glumci, kada su u pitanju, ima nas po recimo 30-40 i neminovno je, pa, što je dobro, ali u ovoj situaciji je neminovno da mogu da se dese neke zaraze i tako dalje i onda se ovaj prosto nekako snalazimo, znaš. Zarazimo se, pa se ne zarazimo, pa da. Igramo, pa ne igramo, pa a, dobro, mučenje kao, je. Da, prosto kao, je mučenje, i, da. I svi. Sigurno si pričao o ovome na nekim, u nekim drugim emisijama, ali da. Moram da te pitam, kako si došao do kuvanja? Ja sam zapravo imao Instagram nalog i dalje ga imam, gastroglumac, gde objavljujem sve svoje kulinarske specijalitete i onda su me videli producenti jedne televizije. Ne, ali ja te pitam kako, kako je došlo do ljubavi u kuvanju. Ja sam čovjek iz Veternika sa sela, razumeš, koji je došao u Beograd da napravi karijeru. A uopće ne zvučiš kao da si pa ne zvučim, pa da. I, ovaj, i onda sam došao naravno u veliki Beograd da napravim karijeru i nekako kad se odvojiš od majčine kašike, moraš da naučiš da kuvaš. I onda sam ja, dobro. I pričao sam to ovaj, od moje lepike, uzeo sve recepte, šta ja volim, bećar paprika, špunjene paprike, sve to te gurman kao neke klasiče. Gurman si veliki. Jesam, stvarno sam veliki gurman. I, ovaj, i onda sam krenuo da kuvam sam i video da to nije nikakav bauk. I onda sam prešao na sljedeći stepenik, shvativši da zapravo mi treba više. Dobro. Da želim više da saznam. Počeo da objavljujem sve na Instagramu, pozvali me producenti jedne televizije, pozvali me producenti druge televizije i sad sam tu gde sam. Dobro, i jel voliš? Pa kako ne volim? Ja obožavam. Ja kažem, ja ću da se bavim tim dokle god me to kolokvijalno rečeno loži. Dakle, dok se ložim na kuvanje, dok mene to stvarno istinski uzbuđuje. Jel kuvaš kod kuće? Pa kuvam. Je stižeš? Evo me sa Milanom Vasićem. Sa Milanom smo otvorili ovaj, ovu sezonu ovaj gastromaestra koji ide na TV Doktor svakog radnog dana. Pa ide i na K1. I na K1. Ja mislim. Nisam siguran. Ali ide svaki ide, dan od 11. Ide, ide, naravno da ide. Svaki dan od 11. I, ovaj, i nekako kada radiš televizijski posao, shvataš da kuvanje nije ono što je jedino što zanima
gledaoce. Jeste. Nego, pa jednostavno, zanima ih show. Tako je. Zanimaju ih različiti gosti, zanimaju ih različite priče. I ja se trudim nekako da koncept emisije vodim tim kakav mi je gost. Ako je gost javna ličnost, onda ću više posvetiti pažnje njegovim nekim ličnim stvarima, šta mogu da izvučem iz njega, da bude jedna opuštena, vesela atmosfera i da vidim da li zna da kuva. Ako ne zna, da ga naučim. A ako dovedem, recimo, kuvara ili dovedem nekog specijalistu, dovedem food blogera, onda će to više da se zasniva na zaista kulinarskim specijalitetima. Tako da, u principu, svaka emisija jeste drugačija u zavisnosti od gosta. Da li si nekog gosta naučio da kuva, stvarno? Pokušao sam. Ja dajem. Znam da jesi, znam da si pokušao. Ja dajem sve od sebe, ali... Pa ne, da li ti se neko posle javio i rekao, skusam spektakl kuć. Ali znaš da bi se dešavalo to, recimo, da recimo, uglavnom muškarci javne ličnosti muškarci, da se tačnije izrazim, slabo kuvaju. I javljali su mi se posle kao, čovječe, ono što smo pravili u emisiji, ja napravio kod kuće, uspelo. Eto, vidiš. I to ti je neki uspeh, neki mali uspeh. Ne. Znaš. A kad pričamo već o tome da li su muškarci i žene, to me vrlo često pitaju bolji kuvari, tu zapravo ne bih mogao da se odlučim za jedno ili za drugo, zato što to zavisi od karaktera zapravo. A reci mi, koliko u stvari se zdravo hraniš, naročito recimo sada dok se spremaš za ovaj musical koji verovatno iziskuje neku fizičku spremnost i neki zdravi život. Da. A gurman si? Ja se trudim zaista da se zdravo hranim, trudim se da promovišem zdravu hranu u svojim emisijama, jer mislim da je to negde potrebno i izrazito bitno pričati o zdravoj hrani, jer malo znamo zapravo o svemu tome. Bombarduju nas raznoraznim informacijama sa raznoraznih strana i onda mi se dešava recimo da dovedem nutricionistu koji priča jedno, a sljedeći put u emisiji neki drugi nutricionista priča nešto potpuno deseto. I onda se trudim da nekako razjasnim gledaocima šta je zapravo istina. Pa ne možeš da znaš, zato što se svako, ne znam, poziva na određene analize, analitike, naučna istraživanja itd. I sad je najnovije istraživanje, što je meni potpuno čudno bilo, jedna nutricionistkinja mi je bila, kaže kokosovo ulje je nezdravo. A pa to sam i ja čula isto. Ali pazi, u poslednjih godinu ili dve... Samo pričamo kako je zdravo. Ali reći ću ti šta je mene šokiralo. Ja sam sinoć gledala na Netflixu dokumentarac koji radi ovaj glumac Zac Efron. I izabrala sam Sardiniju, pošto ima razne destinacije gde putuje. I uglavnom išao je u to jedno selo u Sardiniji gde živi najviše ljudi koji imaju preko 100 godina. I kao zašto je to tako? I oni njemu sad govore da je to zbog klime, zbog načina na koji vode svoj život u smislu fizičke aktivnosti, da šetaju, da obavljaju sve napolju. I treća stvar, zdravo se hrane. 80% njihove dijete su ugljeni hidrati. I čovjek koji je došao iz Hollywooda je samo uhvatio se za glavu i rekao, ja 10 godina nisam pojeo ugljeni hidrat, pošto Hollywood naravno propagira protein, protein, protein. Tako je, ali mislim da je to jako velika greška. Da. Ti možeš da budeš fit, a da jedeš samo ugljene hidrate. Pitanje je samo kalorijskog suficita ili deficita. Pitanje je količine ugljenih hidrata koje ti unosiš u svoj organizam. Ako unosiš malo ugljenih hidrata, a jedeš samo njih. A je bitno koji? Pa bitno je ako ćemo zdravo da se hranimo. Ako ćemo da pričamo o zdravoj hrani, onda je izrazito bitno da su to kvalitetni ugljeni hidrati, da su to, ne znam, krompir, pirina, čovsene pahuljice itd. Ali isto tako, ako jedeš male količine čokolade, fore u balansu. Dakle, možemo da jedemo sve, ali samo da je izbalansirano. Dakle, to je nekako meni najlogičnija teza. Ali vidiš da ovde na Sardiniji ne kažu da treba da bude izbalansirano, nego kaže što si stariji, trebaš da jedeš sve manje i manje mesa. Zato što tvoje ćelije kada stare, one negde njim prija da miruju, a jedenje mesa ti te ćelije negde aktiviraš preterano i može da dođe do raka. Tako je, zato što sad tu idemo u onaj vegetarijanstvo i u veganstvo.
A oni jedu sir, mislim, hoću kažem, ne, oni jedu, mada, moram da kažem i da čak i kad pričamo o veganstvu ili vegetarijanstvu, to nije nužno zdrava ishrana, jer je puna transmasti u nekim situacijama. Dakle, imam vegane koji su mi dolazili, koji su posvedočili sami da kažu, e, pa nije to najzdravija ishrana na svetu, samo izbačeno meso. E sad, ima to svojih prednosti i svojih mana, kad izbaciš meso, onda ti fali B12, D3 i tako dalje, koje moraš da nadomešćuješ sa određenim suplementima i tako dalje. Ali, da, generalno, možda bih se složio sa tim da meso ipak treba jesti u umerenim količinama, zato što meso koje mi trenutno sada imamo i kvalitet mesa nije dobar, krkaju ga raznoraznim antibioticima, imamo svašta na tržištu, a vrlo teško dolazimo do organskog mesa, do mesa kako smo jeli mi kad smo bili klinici. Da, ali ta teorija u stvari da kad si mlad ti to treba, a možda kasnije ti ne treba, meni nije nelogična. Pa ja mislim da kad si mlad, lakše u stvari svariš sve to, zato što ti je organizam i metabolizam u fulu. Međutim, kako starimo, naravno, metabolizam se usporava i tako dalje, a mnogo je više energije potrebno da ti svariš meso nego povrće. I stoga ta logika jeste ispravna. A kad putuješ, da li se baviš hranom? Ja, o putovanja. Dobro, zaboravi da je korona. Slušaj ovako, bavim se hranom na kub. Ja jedem tamo sve, bukvalno obišao sam zaista puno zemalja i nekako nisam se libio da probam sve i svašta. Ja sam u Aziji jeo bukvalno svašta. Mogu da kažem da je najgroznije jelo koje sam pojeo kornjača. To nemoj nikada u životu da probaš. Da, znaš što je najgroznije što sam ja pojela? Buba. Da. Buba? Pa nije mi toliko grozno bilo, koliko mi je bilo onako kao masno, krckavo i ništa. Krckavo, meni je to bilo strašno. Da, ali kornjača. Dakle, ja sam u Kambođi ovako naručio sebi kornjaču, svi su ostali normalni ljudi, naručili sebi neki pad taj, nešto normalno, naš kao sa nekim normalnim mesom. Ja sam kornjaču. Dobro. I onda mi se okupilo tri konobara, bukvalno čekao sam jedno 40 minuta, i stali ovako ispred mene, gledaju i smeškaju se. Ja shvatim u tom trenutku da oni nemaju tu foru da njima neko naručuje kornjaču. To se prvi put desilo. I kao prvi put se desilo. I kao da vidimo kako će ovaj da pojede u kornjaču. I? Ne, ja sam samo probao. Pošto je to zapravo logički razmišljajući, kornjača se ne kreće. I to je više mas nego meso. I ti dobiješ zapravo... Možda je ovo sad gledaocima odvratno, ali ja ću sad... Ja ne mogu da veram da si jeo kornjaču. Ja ću sad da ispričam. Znači, ne mogu da veram. Ali to samo pričam u tezu koliki sam gurman zapravo, koliko volim sve da... Ali ajde da vam ne ogadim. Ne, reci mi šta je najlepše nešto što si jeo na kojoj destinaciji? Pa, generalno, ja mogu da pričam o hranama, internacionalnim hranama, kao što je japanska kuhinja. Ona je apsolutno najbolja na svetu. A da li je u Japanu ista kao što je ovde? Ne. Nije, naravno da nije ista. Slična je. Međutim, velika je zabluda da recimo tamo kada odemo u Japan da je tamo sve užasno skupo. Ja sam low cost putnik, da se razumemo. Dakle, nisam neko ko troši ogromne pare na hotele ili na skupe avionske karte. Uvek gledam da to bude low cost kompanija i tako dalje. Snalazim se prosto, ali zato putujem po celom svetu. Kada odeš u Japan, konkretno u Tokio, ti možeš da prođeš vrlo, vrlo jeftino. Recimo, primjera radi, kod nas kada odeš na suši, ti nećeš ispasti po čoveku ispod 2.500-3.000 dinara. Apsolutno, da. To je najskuplje što možda jedeš u Srbiji. Tako je, a odeš u Tokio restoran, pristojan Tokio restoran koji služi super suši, tamo ćeš platiti maksimum 2.000 dinara. Što je prilično pristojna cena u odnosu na Srbiju, moraš priznati. Pa jeste i naročito zato što Japan bi po defaultu trebalo da ima veće cene nego mi. Tako je, tako je. E, a druga stvar, imaju jednu pijacu, ako nisi bila u Tokiju, evo ti jedna... Nisam i velika mi je želja da odem u Japan. Jedna divna preporuka, ja po pijacama uvek idem kada odem u svetski grad. Tokio je grad sa najboljom svetskom pijacom, ribe. I ribljih specijaliteta, morskih plodova i tako dalje. Dakle, oni su od toga napravili show program. Dobro. Ti dođeš na pijacu i čovek koji je lovio ribu je kao MC. On ti stane ispred one velike tune i onda te proziva. I onda je mene prozvao u jednom trenutku, pošto sam bio najviši od svih i nije mogo da me promaši. Kao, where do you come from? Ja kažem, from Serbia. Ah, Serbia! I onda kreće s tom komunicija.
Pa, probao sam svašta. Ne znam ni šta bi s tom tunom, pretpostavljam da si bio u hotelu. Ali, ne, imaš ti tamo foru kao, one kao street food restorane koji su uz, u stvari, pijacu i možeš da probaš sve od morskih plodova. Jer oni su, Japanci su toliko ludi da su izvadili bukvalno svaki plod iz mora, osušili ga ili ga preradili na neki način da može da bude jestiv. Tako da ti možeš da probaš tamo sve. Apsolutno sve. Dobro, ovako ću da zaključim. Treba da idemo u pozorište na Terazijama da gledamo Flashdance musical krajem novembra ili početkom decembra. Tako je. Treba da otputujemo u Japan ako možemo. Tako je. Nikada ne treba da jedemo kornjače. Nikada. za dugovečnost možda ipak manje mesa. I peta najvažnija stvar, da možemo da te gledamo i na TV Doktoru i na K1. Tako je. Hvala ti mnogo što si bio tebi. Naš gost i hvala, radujem se što si sa nama. Naša Danica je ispod Brankovog mosta upecala jednu lepu ribolovačku priču. Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Miloš. Miloše, šta radite? Evo, pecam. Kako ide pecanje? Pa, Bog me, slabo. Slabo? Slabo. Zašto? Pa, neće riba da grize. Neće da grize? Mhm. Šta je razlog tome? Pa, može bude stoji jedan razlog, ono, prosto ne jede sad. Koliko dugo pecate ovde? Ovde? Pa, ima jedno 10 godina. Kako ranije bilo stanje? Mu, kad oće, oće, kad neće, neće. Zavisi od... Od čega? Od 101 faktora. Naprimer? Vodostaj, vazdušni pritisak, meseče mene, toplota vode, 300 čuda. Danas nije dobar dan. Jeste odličan dan, ja sam na vodi, ja uživam, tako da svaki dan je dobar dan za biti na vodi. Kako ste izabrali baš ovu lokaciju da ovde pecate? Ovde inače je zimovnik. Ovde se riba skuplja zimi. Tako da... Zato se odavno sad već kraj oktobra, novembar, decembar, sve ovde peca. Ne plašite se da li je ovde prljavo možda? Nije. Nije prljavo sigurno zato što kad bacim ovu mrežicu, zahvatam, uhvatim mraka, što znači da je voda čista. Stvarno? Mhm. Inače, u životu šta još radite pored pecanja? Uživam. Kako se dođe do toga u životu da možete da uživate? Pa ne tražiš mnogo od života i budeš zadovoljan sa onim što imaš i uživaš. Šta imate? Imam ženu koju volim, imam klinca i meni dosta. Posao? Više komada. Danas je slobodan dan i... Ovi moji su rešili da idu negde na neki piknik i ja sam iskoristio priliku da dođem ovde, da uživam na vodi. Šta je pravi način, kako da ulovimo ribu? Pa nije poenta da ulovimo ribu, poenta da budemo na vodi. Riba je super, ono, riba je u stvari ono, da ne bi došlo čisto na vodu i eto tako, samo stojim pored vode, ovako imam nečemu se nadam. Sad ako dođe, došlo, ako ne dođe, ja sam proveo prelep dan na vodi i meni super. Šta za vas znači to posmatranje vode? Voda, pogotovo tekuća i ove veličine, nosi negativnu energiju. Znači, to bukvalno ja posle ovog dana ja mogu da radim 6 poslova, da ne spavam, da ovo, da ono, sve je to rešeno. Ne smeta vam što smo u centru grada? Ne. Još jednostavnije, može brže da se dođe. Ajde da mi pokažete, kako namamite ribu? Pa ništa, evo. Hajde, šta sad radimo? Evo da vam pokažem. Ovde imam malu ribicu i na nju jurim veću. Sačekam da padne na dno. Stavim zvonce. Je li danas bilo ribe? Nije, ništa do sada. Nijedna? Nijedna jedina. Dobro. Hvala vam što ste popričali sa mnom, ali pošto nije bilo ribe, ja ću sad vama da poklonim ovaj meredov. Hvala. Možda vam to pomogne da uhvatite ribu. Lep meredov, u svakom slučaju. Jel vam se sviđa? Veoma.
još jedan mali dar za vas. A to je ovo. Hvala, hvala. Ovo je jako lepa stvar. Sada, posle naših darova, da uhvatite neku ribu do večeras. Ja se nadam. Javite nam. Dogovoreno. Vidimo se, prijatno. Pozdrav. Mi danas toliko. Nadam se da ste saznali nešto novo, ali i da smo uspeli da vas malo i nasmejemo na kraju. Ostanite u tom raspoloženju u Sky 1 televiziju. Sutra sa vama Ivon, ali nemojte da čekate Ivon, nego ostanite vi uz nas i večeras i sutra ujutro.